Moj pokojni drugar Slobodan Nedeljko iz Žonki bio je čovjek uzbudljive biografije, bio je psihijatar. U zlatno vreme gradskih žureva, gde su svi izlazili da se zabave, uvijek je bilo onih koji su umeli da dave svojim pričama. Vrebali su u potaji da zaskoče nekoga i ispovede se, požale ili naprosto pričaju. Tako je Žonka je gušila jedna naša poznanica. Strpljivo je slušao, dok se ekipa ludo zabavljala. Kulminiralo je njenim pitanjem: šta misliš, ko sam ja i kako sam ja? On je pogledao profesorski, preko orošenih naočara i izgovorio: ti si bolit. Ne znam da li je dijagnoza postavljena profesionalno, ali svakako je bio iskren. Gost današnje emisije podcasta, dr. Mihajlo Ilić sa Instituta za mentalno zdravlje, ako nisam pogodio. Međutim, tu je i naša draga Olja Vuković. Došla si čisto da daš podršku i sebi i nama. Međutim, ja sam hteo, u stvari, ti si mene, kako ti kažem, preskočila si me. Ja sam hteo da zovem Mihajla da bi vam dao podršku kao podcastu, mladom podcastu koji ste krenuli, dva i po psihijatra. Međutim, ti si došla ovde da kažeš svoje viđenje, pa pošto si ti, ono, brate, ono, da mi ne bih potraživalo previše po mozgu, ja ću da te pitam zašto ste vi, doktorka, došli, jeste vi primetili nešto u mom ponašanju? Da, prošli put da li sam primetila, kad sam gostovala kod tebe, super si bio i upravo je, da kažem, to što sam se ja nametnula, da budem ovde sa tobom i sa Mihajlom, u stvari je jedan vrlo prost razlog. Kada sam radila podcast sa tobom, koliko je prošlo vremena, to je bilo... Možda nešto malo više od godinu dana. Od godinu dana. Znam da je bilo neko lepo vreme. Ne, ja sam još uvijek pokušavao da radim audio, da se izborim, da ostanem u audio formatu, međutim morao sam da pokleknem, tako da ne mogu da se setim, znaš, mnogo je toga prošlo. Jeste. I ne sećam se čak ni vreme kako je bilo. Sećam se da je bio lep dan i sećam se da si me nekako vratio u neke moje, da kažem, srednjoškolske dane kad sam radila na radiju. Dobro. I znaš, nekako taj čar studija, razumeš me, naravno podcast je malo drugačija forma nego što je to bio nekada radio. Sećam se makedonski PGP-a i tamo sam u studiju radila kao klinka neku emisiju, ali zapravo otvorio sam jednu ideju, a to je da mi pokrenemo nešto slično. Da kažem, moram priznati da ste mi ti i Uroš Bogdanović, sa kojim sad radimo, dva i po psihijatra, u stvari bili inspiracije da krenemo u stvari ovu priču. Moram da te pitam, ko je te IPO? Je to Uroš ili... IPO je, da, ko je IPO? Pa znaš kako, nekako krenuli smo sa pričom da radimo podcast, jedan moj kolega, Milutin Kostić se zove i ja, e sad nazvali smo nas, ja sam profesor, on je docent i mislili smo onako malo da prosto pričamo o psihijatriji na jedan popularni način i da približimo ljudima da mi nismo ni opasni, ni strašni, da ne treba ljudi da nas se plaše i da kad imaju problem treba da dođu. Međutim, Milutin je onda u stvari dao ideju da u celu tu, da kažemo, taj podcast u stvari uključi mlade kolege koji su na specijalizaciji. To je savršena ideja, pohvaljujem. Tako da, evo ovo što kaže Mihajlo, oni su na pola puta u stvari da postanu psihijatri, od pola. Znači, vi ste IPO psihijatri, da, dobro, ali morate da imate iskustvo i skupljate iskustvo na sve strane, tako da ovaj način, podcast, taj govor što će oni imati prilike, evo sad smo pričali malo pre neko moje viđenje, to je potpuno nebitno, pošto ćete vi vremenom ukapirati da je ova forma u kome treba da relaksirate jezik i da pobegnete od tog te formalnosti doktorske, ljudi poput mene se toga plaše. Znaš, ja sad ćemo da čujemo Mihajla, ali ti kad pričaš, meni je nešto ozbiljno, znaš, moram da budem onako, kako ti kažem, oprezan. Da nećeš da mi kažeš nešto što ne želim da čujem. Mnogo sam smirena i stroga, jel da? Da, ono kao, da mi ne kažeš kao Žonki ovi Irini da sam bolit, tako da ono, baš mi ne bi bilo lepo. Pa ne, hvala ti na sugestijama, jer od tebe stvarno mnogo učimo, pošto si ti stvarno neprikosnoven kad su u pitanju podcasti. Tako da hvala ti na sugestiji. Da. I pokušat ću u stvari da nekako malo promenim taj svoj narav. Ne, nije to, nego ti ja kažem, kako bih ja volao da bude, to znači da ljudi, pre svega, malo pre si isto rekla, treba da prestanu da se plaše. Tako je. Da ne idu kod vračara i kod, ne znam, ono, Žike Ciganina na Đeram pijacu po trave neke ili nema pojma šta im uvaljuje, razumeš, da ne leče živce uz pivce ili iz dve rakije ili, ne znam, tučeva, nego da dođu lepo, da dođu kao pristojni ljudi, daju knjižicu i... vi ih lečite. A ima još jedna stvar. Tokom COVID-a, znaš da smo pričali o COVID-u, i tokom COVID-a mi smo pokušali studentima da nađemo na YouTube kanalu neke dobre ilustracije. Recimo kako izgleda depresivan pacijent, pa kako izgledaju ljudi koji boluju, recimo imaju panični napad. I u stvari ništa nismo na srpskom mogli da nađemo. Dobro. A jedino što smo pronašli, to su zapravo, da kažemo, onako neki snimci klinaca koji se ne bave psihijatrijom.
I onda smo hteli da krenemo, ajde mi malo ljudima da približimo to, da im nekako bude bliski. Ljudi sa diplomama, mislim, ja sam to rekao prošli put, da je, kad smo pričali, sad se pazi ladno, ja sećam, mada je prošlo toliko vremena, ja sam rekao da vi morate da se pojavite da bi ljudi prestali da se leče na Google. Da. Znači, jel danas, ja sam prvi, taj ludak koji kad sam imao neki zdravstveni problem, meni je doktor prvi moj rekao, nemoj da guglaš. Jedno sam ja, naravno, odmah otišao na Google i vidio sam da ja imao sam, ne znam, porculansku žučnu kesu i trebao sam da operišem, pazi, drame, ono, dve one olovke mi uvukli, Zlaja Bokun me operisao i ja sam napravio dramu oko toga i ja prvo što sam ukucao piše rak žučne kese i onda je meni bio kraj. Znači, ne treba da googlam, nego treba da ono, se vratimo razgovoru, treba da se vratimo pričama, treba da budemo smireni i da vam iskreno, i da vam verujemo. Doktore Mihajlo, profesorka i ja smo malo to uozbiljili na početku, mada ono, nemoj da se plašiš uopšte. Ti kao mlad čovjek koji živi u neko jako čudno vreme, sad 23. godina 21. veka, mislim da nikad više ludaka na svetu nije bilo, globalno misleći, ne mislim samo na Srbiju, prošli smo jednu ono stravičnu zdravstvenu krizu, pandemiju COVID-a koja je bila uz medije napumpana do tačke pucanja. Identično je bilo kad je bila SIDA, ti si mlad, ne sećaš se, Olja se seća, da je bilo medija u vreme AIDS-a, mi bi svi bili mrtvi danas. Tako da ono, kako se ti boriš sa time i kako ti uopšte vidiš, ima li nade za čovečanstvo? Pa dobro, mnogo je bilo da kažemo da nema nade sad odmah. Sad si mi ubio svaku nadu. Da, pa ne, ali za moju generaciju su ovo normalni uslovi, pretpostavljam da mi nismo ni navikli na kako je šta pre. Jeste ta pandemija bila malo drugačije nešto. Mislim da ćemo tek da vidimo kako će to da se odrazi na sve nas dugoročno. Sad smo kao izašli, ali eto, sad se ništa ne dešava, kao vratilo se sve u normalu. A inače, šta znam, mislim, ima više i ludaka, ali ima više i ljudi ukupno na svetu, tako da kakva je proporcija, to ostaje da se vidi. Sve mi je jasno, međutim, meni je primetno, ja sam, prestao sam da izlazim toliko dugo, ali već 2-3 godine ne izlazim, i da li je korona i da nije, ja sam se malo primirio, porodični život i tako, a primetio sam da su se ljudi malo distancirali, nema više one intime u druženju, kao ranije što je bilo. Nema više grljenja, pričanja na uvo, ne znam ni ja. Znaš, nekako su ljudi sve nekako oprezni, distancirani. Je li to sad novi model ponašanja ili je... Pa jeste sigurno novi model donekle, jer znaš, kao da ne bude da pričamo kako je bilo moje vreme, ranije je bilo bolje, a sad ništa ne valja, to mislim, to se uvijek pričalo, to svaka generacija priča, ali jeste, to postoji, pretpostavljam, ne samo zbog pandemije, više zbog možda zbog mobilnih telefona, društvenih mreža i načina da ti sad s nekim komuniciraš, a da budeš nekako ipak zaštićen i bezbedan, jer ja ako se s nekim dopisujem, on možda ne vidi kako ja izgledam, ne vidi ako se zacrvenim, ne vidi ako mi zašla babuljica ovde, i onda deca koja su odrastala u takvom vidu komunikacije doživljavaju nju najbezbednijom. I zato neko čini mi se da ja manje kad pogledam srednjoškolce kako se ponašaju, kako se druže, mnogo su, tako što kažeš, oprezniji, to je prava reč u stvari, da traže neku vrstu bezbednosti u odnosu. Pa ne, moraju, zato što su se naučili da recimo, društvene mreže koliko su dobrog donele, toliko su dobrog i odnele. U smislu da preovlađuju ružne stvari na društvenim mrežama, otprilike ja sam jedan od pionira interakcije sa slušalcima i to, i mi smo... Moja pokojna Gorica, kuma moja i ja na 92. kad smo uveli SMS poruke, nas su posle nedelju dana počeli da vređaju preko tih poruka. Znači, niko nas nije ono kao jao, divni ste, krasni ste, nego baš su nas psovali, ono najstrašnije. Ja sam to podnosio sa smehom i osmehom, zato što mi Bog dao snagu i nisam baš najnormalniji, a Gorica je to teško podnosila. Znači, i to vređanje na društvenim mrežama je meni u stvari najveći problem i ja sam čak ono pobornik da treba ukinuti skroz internet, nas treba sve nam treba nam instruju ukinuti da bi se vratili u normalu. I koliko dugo tako da živimo? Da li je to stvarno toliko veliki? Zašto ljudi imaju potrebu da vređaju druge ljude? Aj ti kao mlad čovek sad, ono, ne znam, uzmiš mene pa vređaš kao ja, vidi kakav si ružan, tetovina, glavat, zašto bi to radio? Pa ne znam, ali... Iz udobnosti svoje sobe. Pa da, ali znaš, niko nije nikad nekog unesrećio koji nije bio sam nesrećan. Tako da dok god su ljudi nezadovoljni, imaće potrebu da to nezadovoljstvo na neki način izraze i da se sa nekim, na neki način naprave neki konflikt da bi prosto svoje nezadovoljstvo mogli da izbace napolje. Da. Kad bi svi bili srećni, pretpostavljam da je bilo mnogo manje vređane na društvenim mrežama. Moguće. Izvolite, profesorka.
Joj, koji si ti car. Car si careva. Ovo, znaš kako? Pazi, zamisli situaciju u kojoj neko pod pseudonimom dobro. Ima pravo i ima slobodu da konačno kaže sve što mu leži na duši, a što zapravo u nekom svakodnevnom govoru jednostavno nije socijalno prihvatljivo i ne bi rekao. Dobro. I to je davno, da kažem, prepoznat fenomen, znači sa pojavom interneta, pogotovo Google-a, tamo negde 97. kad se Google pojavio, i taj fenomen se zove online dezinhibicija. Mm-hmm. Ljudi jednostavno, i o tome smo pričali u jednom podcastu našem, Dva i po psihijatra, a to je da ljudi, znaš, ne žele svi da prave se o sebi pozitivnu medijsku sliku. Imaš ljude koji nisu pod pseudonimom, koji se javno predstave i kažu ko su mm-hmm. i vole u stvari da sebe pokažu u najgorem svetlu. Prosto imaš i takve likove. A šta im znači to kao ono, ja sam sad šmeker, pa kao... Pa kako da ti kažem, ta distanca, evo ovo što si ti sad Mihajlo rekao, je li mm-hmm. tako? Jeste, yes. daje neku bezbednost i daje neku pažnju. Mislim, svaka pažnja je dobra pažnja, je li tako? Kao ono što, mm-hmm. kao svaki publicitet je dobar publicitet, mm-hmm. samo na nivou interneta i društvenih mreža. Jeste, upravo si, ali kažem ti da je li to neki ventil, nešto da, kao sad... Da, apsolutno. Baš da. Online dezinhibicija, baš ventil. Da. Online ventil. Pa ne mora i baš na mene, ajde, daj malo nekog drugog. Pa znaš šta, ti si, mislim, ipak ona generacija klasika, jel? Da. Gde ste vi izašli na ulicu, pa kad ste imali frku jednim sa drugima, šta ste radili? Ništa pričali. Notorno, je li tako? Sve na vi. Lepo i normalno smo. Da. Pa nekad i jesmo. Pa ne, nekad vi, a nekad ste umeli da. I da se malo i potučete. Pa dobro, naš... A to je naš... nekako toliko zdravo. Pa nekada meni je to je mnogo zdravije od online dezinhibicije. Jeste, moj kolega Ivan Tokin je rekao da njemu najviše nedostaje da se potuče s nekim na ulici. Pa, tako da ono otprilike, ali nekoga je sad tu naravno popljuvao, da je on agresija nije. Ne, nego ti treba kao malo, znaš, kao malo to, kao kad možeš da razgovaraš s nekim trash talk, a onda ti tako i treba i ove fore. U Srbiji je prošle godine popijeno 7,34 miliona pakovanja lekova za smirenje i antidepresiva. Jesmo stvarno bre toliko bolesni? Pa nismo srećni sigurno. E sad, da li je to opravdano, da li možemo to nešto da promenimo, to je pitanje. Da. Ali eto, zašto ljudi toliko piju lekove? Nemam da li pojma, piju... ja pijem. Kako sad taj paradoks? Pa ne, ali kao ljudi plaše se da idu kod psihijatra, a ovamo lekova nikad više se pije. Znaš kako ti je to ono kao, to ti je s kolena na koleno, znaš kao, ajde popi tabletu da se smiriš od prilike. To je to. Meni je recimo moja drugarica, kad mi je majka dobila dijagnozu kancera pluća i rekli su da će umreti za 3 mjeseca, ona mi je rekla, počni da piješ ovo Xalol, ili Xanax, već ne sjećam se tačno, čisto preventive radi. Nisam ja tad u tom trenutku, jer rekla, stići ćete, neminovno i kao nemoj da se mučiš, evo ti ovo. I onda sam ja već 12-13 godina svako večer pred spavanje popim jednu tu tabletu, mada verovatno ona mene ni tu uspavljuje, verovatno sam ja već ono imun na nju, placebo. Nego eto, nego to je placebo, ono kao totalni. Evo ja recimo sam korisnik bar 5-6 kutija tableta godišnje. Znači, ako se ljudi naš, ako to ljudima pomaže, to je ono Mother Little Helper, što su iz naša... Naravno, jest. To mi je glavni slajd na predavanju. Ja ne, kako ti kažem, ja ne krivim ljude koji potraže pomoć u tableti, ali naravno da ne treba se navuku, otko znam kako je. Znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Pazi, u stvari, nije tačno da psihijatri propisuju lekove za smirenje. Jer ajmo realno, lekovi za smirenje, ko prepisuje sve, Mihajlo? Kardiolozi, lekari opšte prakse. Onda reumatolozi, kad se neko ušine. Za bolove, za kočenja, kardiolozi, za pritisak. Kad neko kad se iznervira pa mu skoči pritisak, oni kažu, evo ti pi malo bromazepam, pa onda neće skače pritisak više. Svašta, tako dobro. Da nismo mi tu, da kažemo, onako glavni lideri psihijatri. A čekaj, Olja. Mora malo da štitim i nas psihijatre. Mihajlo i Olja, ne moraš da se štitiš. Postoji razlika između tog antidepresiva jeste. I lekova za lečenje depresije, je li tako? Mislim, anksiolitike, što smanjuju napetost. Ne, da. Nego kad neko dođe kod tebe u institut ili ne. Kod Mihajla, vi njemu date lekove za ozbiljne lekove, ne ove tik-takove što ja pijem. To hoću da ti kažem. Znači, neki bromazepa ne može tebe da izleči od teškog nekog depresivnog stanja ili nekog psihotičkog ili neke anksioznosti. Znači, vi imate neku ozbiljniju terapiju. E, te ozbiljne terapije treba ljudi da se klone. Kada završe sa turom koji ste im vi rekli, tako? Apsolutno. A da, ali to čak ni ljudi ne zloupotrebljavaju toliko, ja mislim. Ljudi vole lekove za smirenje zato što oni imaju tu jednu sjajnu osobinu da kad čovjek ga popije, njemu odmah bude bolje. Znači, za pola sata, sat vremena, on se smirio.
Pa dobro, nešto je to, farmaceuti ono kao likuju, ono, majke mi rođene, kao otkad su izmislili kao blue pill, svi smo potentni do 80. godine, otkad su izmislili te bromazepane, ja mislim da je to sve ista smesa, ono, znaš, kao neko napravi, izvolite. Hvala vam, Đule. Ne, znaš čemu se radi? Ne znam zašto su toliko sad stavili baš akcenat na te antidepresive, i relativno skoro sam videla napravljen je fenomenalan jedan program koji kod nas može uživo da ti prati tačno kako ovi se prode koji lek na tržištu. I znaš koje su tri leka? Ne. Bromazepam, dobro, to je lek za smirenje. Glukofaž. Šta je koji, pa to je lek za šećer. Za dijabetes. Da, ali koga još pije? Ovi što hoće malo da smršaju. Pa da. Jeste. Dobro. I treći je Lasiks, ove što izbacuje tečnost iz organizma. A, diuretik. Diuretik. Dobro. A i to je za... Ali isto može da se smrša, da. A može isto može da se zloupotrebljava, da. Dobro. Tako da to su tri leka. Leta, da. Pa to, eto, da. Što naravno mi ne preporučujemo baš... Dobro, sada, ono, šalu na stranu, mentalne bolesti su, prate nas kroz ceo život, umetnost je otprilike zasnovana na mentalnim bolestima, jedan film, Psiho, svi znaju za njega, Hitchcock je napravio čitav, ono, mainstream, i do dana današnjeg, ludaci su omiljeni likovi filmova, ovo, i kulture, i stripova. Je li tako? Ti si verziran za to, provalio sam ja da ti znaš i recimo od ovog, kako se zvao, Norman Bates se zvao ovaj tip iz Psiha, da. Od današnjeg dana do nekog Jokera, milijardu ludaka prošlo nam je preko pored. Pa jeste, ali to ljudima tako da je bilo zanimljivo, mislim da je ono kao vole da vide nekog čiji mozak funkcioniše na neki drugačiji način. I to je možda jedan od razloga što se ljudi plaše psihijatara i sve to, jer nekako vidimo kroz film te sve fascinante likove koji često raz su negativci u filmovima, retko koji ima neki baš da kažem ozbiljan mentalni poremećaj da je pozitivan lik. I onda vide to i to je kao wow, nešto neshvatljivo i stvori se tu neki misticizam kao da je sad tu psihijatrija neka vudu magije, kao sad da ljudi koji su bolesni znači da imaju neki, ne znam, nešto nadprirodno. Čini mi se da tako ljudi doživljavaju psihijatra, kao da ima, da postoji neki magijski element. Izvini, doktore, samo da Čiča ne zaboravi ovaj, ali gledaj sad kod kriminalaca, Sopranovi, pa Scarface, evo sad Južni vetar kod nas. Kako se zove Nenad Biković u ovaj Maraš? Klincima je on idol. Da. On je psiho. Ako ubijaš ljude, ako kolješ ljude, ako prodaješ drogu ljudima, ti moraš da si budal. A jeste, to je onako baš pipava tema. Ja sam baš kao klinac za Scarface, baš sam imao neke debate s drugarima vezu za to. Jer kao, mislim, vidim kako ga ljudi idolizuju, posebno kad smo mi bili tineđeri, bilo nekih ono, grupacija koji su ono kao gledali i onda to je prosto se usvaja taj sistem vrednosti. Tek kad sam ja došao neke starije godine, malo sam shvatio da on lik nije pravljen da bi ga ti idolizovao. Nije pravljen da bi ti bio uzor, nego je pravljen kao neka vrsta analize. A kao kritika društva. Kao kritika. Ali opet to je sad, šta će ljudi da vide i da li će, u stvari, tineđeri koji gledaju to od 17 godina, oni su vrlo lako se impresioniraju. Gde je tu sad nekako rizik? Šta da se radi? A evo ti, Bora Grbeau je dao sebi ime Tony Montano i napravio je bend od toga. Znači, ono kao, ne znam, nekako se uvek ono, nikad ti nije neko pametan, lep, fin, čist, obrazovan uzor, uvek ti je neki ono kao, ne znam, to Black Stena u stripovima, Zagor, Komandant Marx, i su oni ubijali ljude, a meni su to naš... Pa ne, ali sad, znaš, da li su heroji ovi momci sa tribine koji su pokapšeni ovde, da li su heroji, znaš, kao, no more, za mene nema više heroja. Naši heroji su umrli u trenutku kada su mentalne bolesti u 19. veku preoglašene kao medicinski slučaj. Znači, svi ste za lečenje, svi ste za medicinu, pasivna agresija, aktivna agresija, tako dalje, tako dalje. Znači, ti heroji koji nama se daju kroz medije, mi bi trebali samo da ih gledamo na platno, ne da živimo njihove živote. Ali znaš te mene nešto Mihajlo naučio? Kad smo nešto pričali baš o toj nekoj psihopatiji, o jednom fenomenu koji je vrlo interesantan i obično se ti ljudi smatrali tako psihopatama, ti si mi dao primer, ali tako, koje sve, ima tu mračnu trijadu, znači to, i narcizma, malo i svega. A da, i to je ono nekako kad pričamo, da, o psihopata, mi smo neki negativci, ali evo sad ću dam primer nekih likova koji imaju dosta osobine psihopatije. Batman, kao prvo. Pa dobro. I hero, je li tako? Dr. House, recimo. Dr. House, da. Recimo Sherlock Holmes. Ti verujete da gledam i dalje reprizu? James Bond. James Bond, isto. James Bond. Pa
kako hladnokrvnost s kojom on izvršava sve te zadatke koje mora izvršava? Isto ubija ljude, je li tako? Sorry, jel on ima zrele emotivne odnose? Pa čekaj, da. Pa znači... Jel ima partnerku neku? Dobro, ja sam ubio mrave kad sam bio, znači ja sam ono tu negdje na ivici. Ne, pitanje je samo, meni je to zanimljivo, vi to gledate sa naučne strane, vi to gledate sa profesionalne strane, meni je jako zanimljivo to sad što si rekao, kako je sad ovaj okej, a ovaj nije okej, znaš... To su partizani i četnici. Ono, znaš, kao sad su četnici su odvratni, partizani su dobri, a oba sektora su radile grozne stvari. Znaš te trik, kad je meni ovo Mihajlo rekao, znači Batman, Dr. House, James Bond su bili kao primjer. To mi je bilo fascinantno, potpuno, i onda sam razmišljala, a što? I u stvari jeste, pazi, oni apsolutno su hladnokrvni, oni nemaju empatiju prema drugom ljudskom biću, razumeš, i žive, potpuno su self-oriented. Oni ne uspostavljaju trajne odnose sa drugim ljudima. Da, oni da, nisu... menjaju ribe i tako. Apsolutno. Sram ih bilo. Sram ih bilo. Pa dobro, Dula, izvini. Dobro, dobro. Ti znaš šta znači biti zreo u tom pogledu. Znam, ja sam patrijahalno osjećam. Da. Pa da, ali sad razmišljam šta onda znači, šta on njih definiše kao heroja, ove neke kao zlikovce, verovatno neki izbor, je li tako? Mislim, naravno, oni, da. Ovo su sad neke njihove osobine, kakvi su oni zapravo. Znači, da. Šta oni s time rade, to je opet neko pitanje izbora. Kako oni to koriste. Koristite svoje, tako je. I da li su društveno korisni ili su društveno neprihvatljive. Pa dobro, to je ono naš, ali kažem ti, to je kad je umetnost u pitanju, ok, ono pohvala ludosti je razvio Roterdamski, kad je to napisano u 12. veku, znaš, kao, da. Pa onda imaš ono, pa moji omiljeni, kao, mi smo svi kauboji, oni su Indijanci, pa ludi konj poglavica, kao, znaš, kao, zašto ga zovu ludi konj? Zato što sigurno nije sedao i pio kafu u kafiću, nego je bio lud. Razumeš, tako da ono to. Pre nego što su mentalne bolesti proglašene za medicinski slučaj, ljudi su se lečili od praistorije na svakojake načine i ja znam to iz književnosti što sam čitao knjige ili gledao filmove i to da su često dovođeni na ivicu života, to jest pred smrtno stanje, da bi ih na neki način resetovali. Je li to tačno ili je to ono crkvena neka... Pa ne mogu da kažem da smo probali nekad nešto tako, ali... Da li bi probao da je... Ne. Ne. Iskreno dobro, ne. Ti si dobar dečko, vi ste mladi, vi ste... E, pitali. Ali da ti kažem jednu stvar, ja znam mnoge sestre u penziji i profesor u penziji koji su to radili. Pazi, to se kod nas radilo 50-ih, 60-ih godina. Čekaj, ovaj ludak bije lopatom narkomane. Ne, tako ne, da to... ne, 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 ne mislim na tu foru. Nego, postoje jedna terapija koja se zvala insulinska koma. Znači, dobro. Bukvalno, to se radilo do 60-ih, 70-ih godina 20. veka, pazi, to je do skoro bilo, pa da. Znači, šta je u stvari bila tu fora? Pacijentu se da insulin i onda se prati i pratimo se kako mu pada nivo šećera i u onom momentu kad treba da upadne u komu, tog trenutka mu se da šećer glukoza venski i on se resetuje. Tako da je to metoda koja je bila regularna, legalna kod nas do 70. godina 20. veka, pazi. Evo, to sam sad ja uradio, pošto kad sam dolazio ovde, napala me glad, pa sam se resetovao božitom. Tako da, si ti u stvari sad super psihički. Da, pa super, pa da. Kako sam, sam lepši. Ali čekaj, mislim da si ti u stvari pitao da li u stvari neko to ono near death experience u stvari čovjeka može na neki način da transformiš, je li tako? Naravno. Sigurno da može, mislim, ali da li bih ja to izazivao? Ne, to je kao ono, kad imaš primere, čovjek dobija sad rak i on se kroz suočavanje sa smrtnošću nekako izmeni i vodi bolji i kvalitetni život, to ne da. A da li bi ja sa čoveku dao rak da bi se on promenio? Pa dobro, znaš šta, nekom bi, ono, što bi rekli ljudi, nek se opameti, znaš, za života. Nećemo sad tako surove stvari. Šta sam te, ljudi, znate vi da ja nemam pojma šta je bipolarni poremećaj? Me se šal. Mislim, sad kad mi budete rekli... Dobro, ovako, samo prvo da kažem. Majke mi moje, ja nemam pojma što ti znači. Ja iz svog ličnog iskustva mislim da ljudi najviše greše od toga šta misle da je bipolarni poremećaj. Ljudi misle da je to ono što poremećaj višestrukih ličnosti. Ovako, ja to najviše srećam. Odmah neko pita da je bipolarni, da je to neko ima više ličnosti. Ja čuju bipol, pa možda kao nešto dva. Evo, vidiš da sam, tu se moje znanje o tome završao. To nema nikakve veze s tim. Evo, hvala Bogu da mi neko objasni. Dobro, a šta ima? Znači, bipolarni poremećaj je poremećaj raspoloženja gde postoje epizode depresije i epizode manije. Znači, epizode sniženog raspoloženja i snižene aktivnosti i epizode povišenog i povišene aktivnosti. Gde sam skoro gledao
Pa evo, Euforija, ova serija, ne znam, okay. Ru, glavni lik, ona ima dijagnozu bipolarnog i onda ima par puta onako tu maničnu epizodu kad samo priča pa istražuje nešto pa ne spava noćima, a ima i ono depresivnu epizodu gdje cijelu epizodu ne može do WC-a da piški zato što je toliko. Richard Gere, kako se zove onaj film sa Richardom Gerom, kad on igra fantastično epizode manije i hipomanije, ne mogu da se setim. Ali vidiš, evo ja recimo nisam, ja sam mislio da je to višestruka ličnost i nisam znao da je to poremećaj ponašanja. Evo, raspoloženje. Nešto smo naučili i ja sam nešto naučio. Znači, ono, mi smo svi u stvari bipolarci. Da tako? Ne, znaš kako, fore u tome, mi smo ciklotimni, to je razlika. Da, znači, da, kod njih je to ekstremno. Kod njih je to tačno, znači, da. Dramatično, znači, kada su u depresiji, oni leže na ustu iz kreveta, ne kupaju se i vrlo pate. U euforiji, odnosno maniji, znači, oni ne mogu da se zaustave, ali do te mere to ide, znači, njima su toliko ubrzane misli da oni ne mogu sve da izgovore. Oni su hiperaktivni, ne mogu da stanu. Znači, i to je frka. A mi smo svi pomalo onako ciklični. Da, digneš, spustiš, da. I to je super fora, zato što kada smo ciklični, onda smo jako kreativni. Pa jeste, to ja znam. Stvar. Da. Znam ja tako meni, ja imam, znaš koji ja foru imam? Ja kad pišem nešto dugačko, roman ili ne znam, ja slušam na slušalicama užasno glasno neku seljanu. Recimo, pustim Baju Malo Kninđu da bi pisao knjigu o Beogradu 80-ih. Znaš, i meni, ja se tu savršeno isključim. A šta ne, ti kako, to... Kako, da. Ja kad bi pustio Boni M ili ne znam, znaš nešto gotivno, ono kao nešto za džusku, onda bi ja otišao na muziku. To je Cane rekao iz Breakersa. Kad su ga pitali šta slušaš, on je rekao ne slušam ništa ili mi smeta. A recimo šta predlažeš nama ako da treba pišemo o depresiji? Evo Mihajlo. To ti kažem, evo probajte to, majke, pustiš neku seljanu, nešto što mrziš, neku narodnjake recimo, ili možda voliš, ne znam, Čudaću. Ja ti kažem, ja sam pustio sve Behara i sve Cveta, to je DJ Krmak. Majke, ja sam ceo glavonju, ceo roman napisao na repeat, to sve Behara i sve Cveta, i ja njega izbacim napolje da bi ja ušao u tunel mog teksta. Da, pa dobro, to je interesantno. Ja isto učim uz muziku ceo život i onda sve sam završio. Da, ali imam jednu, mislim, nije do vrste muzike, nego toga koliko poznajem. Mm-hmm. I znam da uvek mi je najbolje kad je to nešto što površno znam. E, pa to... Jer ako ne znam ništa, onda će mi bude dosadno. I onda će mi bude dosadno i što učim. Mm-hmm. Ako znam previše dobro, onda ću da razmišljam o muzici. Onda ćeš da počneš da pevaš, to ti je to. I onda nešto što umereno, onako pomalo znam, po neki refren, po nešto, i onda to me najbolje bude. Pa dobro, to vidiš, ono, dajemo jedni drugima savete. Ne, ozbiljno, sad vi kad budete pisali to, derite se, ljudi, svađajte se, znaš, ili to je, nekad je taj povišeni ton, ja volim povišeni ton među kreativnim ljudima, jer tu uvijek nešto izvučeš. Yes. Znaš, zašto se svađaju bendovi? Ja sam gledao posle koncerta Ekaterine Velike, 90 i neke godine, 80 i neke godine u Pioniru, pun Pionir bio, koncert fantastičan, ludilo. Oni su se toliko posvađali u slučionici posle ovaj koncerta da je Milan nogom razbio ogromno staklo u slučionici u hali Pionir, to jest Aleksandar Nikolić. Ja sam bio u fazonu, jer su ovi ljudi bre normalni. Znaš, kao imali su toliko uspešan koncert, konačno su naš probili Beograd, sve uradili. Oni su se posvađali, ljudi, da vi ne možete shvatiti, da bi sat vremena posle toga svi bili zagrljeni i mirni. Znači, taj nešto mora da postoji. Ali znaš šta ti kažem, mi pokušamo, i upravo Milutin i ja to negde radimo, a to je da napravimo jednu promenu. Ti znaš koliko u medicini postoji ta hijerarhija, pa ko je ko po zvanju i tako dalje. Međutim, mi se stvarno trudimo da nekako mladi imaju ravnopravan odnos sa nama, da kažu slažem se sa vama, ne slažem se sa vama, ili slažem se sa tobom, kako već ko s kim komunicira. I jedino, ja se sjećam kad sam Milutina upoznala i mi smo onako upali jednu strastvenu raspravu i on je čovjek otišao, pošto me nije dobro poznavao i pozvao mi, kaže, ja se vama izvinjavam, ali ne znam koliko je okej, jel ste vi ljuti? Ja kažem, Milutine, hvala ti. Naravno, jer to je jedino iz ovakve vrste razgovora i strasti u stvari koje postoje u svemu tome, mi možemo da idemo dalje. Ako tapšemo jedni drugi, klimamo glavom ko debili, onda to nije to. I mi smo u stvari zato i uveli, da kažem, mladu generaciju, rame uz rame sa nama, da se obraćaju na ti u podcastu, naravno, da pričamo ravnopravno i da svako zaista iznosi svoje mišljenje. Ne, mnogo morate, je bitno. Jeste, i moraju da shvate da je tu u studiju, kada radite tako podcast, je. Tu ne postoji hijerarhija. Tako je. Ti si tu, pričali smo Tamara Skroza i ja pre neki dan. Mi smo sada u ovo vreme, u 21. veku, svi svoj brend.
imenom i prezimenom. Razumeš, i ti nema tu poštovanja i nema tu onog narativa narcis i zlatovosti kao ja užasno ste, mi je drago što ste baš to rekli, gospođo Olivera, i ti meni kažeš, ja, divni ste, krasni ste u toj šarenoj idiotskoj majici. Znači, to ne postoji. Sad pričaš ono što, pričaš šta razmišljaš, pričaš svoje razmišljenja i u tome se koriguješ. Ako tebi nešto prije što Olja kaže ili meni prije što ti, evo on je meni već, ja već sad došao kod njega na lečenje. Ali znaš šta, mi to pokušavamo i na poslu. A bilo bi fora kad je ušao ovdje i vidiš što je sladak dečko. Da. Mislim, znaš kao, to ti je ta priča i sad će on, takav kakav je, da uzme moj mozak u razmišljenju, bilo bi ti do jaja. Ja sam ono, sine. Ali evo, trudimo to i na poslu da radimo. Da. Trudimo se, naravno. Stvarno se trudimo. Oblunovite mi meni da se pravdate, Bože, svašta. Nego nam je važno da to poručimo. Neću ja kod vas skoro. Mada je meni moja vračara rekla da ću ja da umrem u dubokoj starosti i lud. Bio si kod vračara. Pa da, morao sam ponekad i ja malo. Koliko si uslova ispunio, jesi u dubokoj starosti, jesi ili lud? Pa, po nekim rečima jesam u dubokoj starosti, a ne znam, pravo ti kažem, a dobro, to je meni sve. Ja sam radoznao čovjek, sad ne bih ja da idem ali o vračari je napisana pesma Ti si sam moj bol, tako da nije neka baš ono, ima tu neka fora, brate, Olja, ne moraš sad baš toliko, nemoj da sećaš, simpatično mi je ovo, ali ne moraju ljudi sve da znaju. Šta sam te da ti kažem, još jedna stvar koju mi je rekla drugarica, a ja nisam bio, ja sam došao, ne sećam se tačno kojim povodom sam došao u Zvezdaru da nešto odnesem kliniku i ona je mene odmah gurnula na infuziju, pošto mi je izmerila pritisak ili ne znam šta je već bilo i ona je rekla ti si burnout. Kaže, što sam ja, Nikice, burnout, brate, šta mi fali? Ajde, kao malo da ti ja dam da te popravim. I ja tu neka žena u saobraćajki, neki tip koji je isekao ruku sabljom nekom ovim kosom i kao ja ležim na infuziji i ja sam tad čuo za to burnout, ali nisam googlao. Jer ja znam da je to ono kad pregoriš, ali ja stvarno nisam se osjećao da sam pregorio. Ili ja lažem sebe, pa sam uspio sebe da ubedim. Šta je burnout? Prvo, kako si se suzdržao da ne googlaš, to je isto zanimljivo. Što mi je bilo dosta. Je iskreno, ja googlam isto, znaš. Ne, verujem. To, niko nije od nas potpuno od toga imun. Ne, znao sam da je nešto ono, kako ti kažem, znao sam, čim sam znao da ću da izađem, posle pola sata bolelo me uvo, nisam googlao, znači nije bilo teško. Nećeš umrti od toga, znači nije važno. Samo gas, ono, da. Koji se umira od ovoga, ne, paljba. Pa ne umire se, ali se pati, mislim, zato je problem. To je sad sindrom izgaranja, zovemo kod nas taj burnout, popularan posljednjih par decenija, posebno u Americi, gde se dosta kao radi i insistira na toj produktivnosti. Pa ništa, mislim, smo svi to osetili ponekad, sad ko je ispunio kriterijume zvanče za poremećaj, neko jeste, neko nije, ali svi smo osetili taj jedan hroničan zamor koji je praćen jednom neispunjenošću, jednim osjećajem da ne postižeš dovoljno, a da radiš mnogo, da ti više ništa ne pričinja zadovoljstvo, prosto jedno preopterećenje celog organizma. Ja sam jedini, taj burnout, ili već kako se to zove, ja sam imao velike probleme sa spavanjem u životu, zato što sam ja leteo u jatu 25 godina i mi smo interkontinentalni, ja sam imao te, kako se zove, jet lagove, strašne, to je bilo i ja nisam mogao da spavam dugo i onda sam morao da posezam za tabletama za spavanje, ali nisam se navukao, sad ih ne koristim već duže vreme. Ali recimo, da li vi savjetujete, da li to mirne duše savjetujete te tablete za spavanje nekim ljudima koji ne mogu da kuntaju? Jer ja mislim da je taj poremećaj sna najstrašnije nešto. Nema mentalnog zdravlja bez dobrog sna, apsolutno. Dobro, i znači ono... Ne, ali meni je bitno. Meni je bitno da ljudi shvate da niste ni vi opasni, a da ni jedna tableta... Moja žena, da proguta tabletu za spavanje, to nema šanse. Pazi, obrazovana, moderna, kulturna, dvoje dece, uspešna poslovna žena, nema šanse da ona popije onaj belbijan, ono naš što uspavljaju mačke. Ne, ja to dajem kućetu kad treba da leti ili ne. Pa da, ne, ali ona to nema, znaš, prosto kao i tableta za spavanje, kao to je naš, sad ću se otrujem. Jeste, to zvuči strašno, mislim da postoje neko dve populacije ljudi koji idu potpuno dva ekstrema, bar ja to vidim. Ima oni koji shvataju lekovi ipak malo i potpuno onako casuali i kao, ma šta je to, pijem, radim šta hoću, kad hoću. I ima ovo drugo koje misli, ja, ne, lek za smirenje, kao ne, kao to je kao droga bukvalno i onda poistovećivanje sa... Nije droga, ne, ali mislim, mislim da ima mnogo ljudi koji tako misle i koji ima neka vrsta kao sramote oko toga, kao šta sad ja ako popijem lek za smirenje, ja sam onda slab, kao, znaš, ne mogu da se smirim sam. Znaš šta, ali ja moram nešto da kažem što baš nećem da se svidi mnogima, a to je da ja ne verujem u sindrom izgaranja, kao dijagnozu. Dobro. Ozbiljno ti kažem. Zato što, pazi, šta sad znači, neko se na poslu preforsira i sad on ima dijagnozu i sad on treba da ide kod lekara da se leči. Izvini, to su u 19. veku drugačije razrešavalo kroz sindikate.
To je socijalno pitanje, to uopšte nije pitanje, razumeš me, bolesti i zdravlja, to nije medicinsko pitanje. I mi zaista imamo problem da u stvari nekako te naše knjige sa dijagnozama, evo ti reci sam, se iz godine u godinu, odnosno iz revizije u reviziju, sve više povećavaju i mi imamo u stvari sve više, veći broj dijagnoza, tako? Pa jeste, a mislim da je ovo je sjajno sad što smo spomenuli, zato što ja verujem da to socijalno pitanje pre svega i sad eto, kao, okej je to da sad nekom, ako nekom pruži neki benefit, ako kroz tu dijagnozu dobije neku vrstu, eto, dobije bolovanje ili tako nešto. To suštinski nije problem u čoveku, nego to je problem društva u kom živi, koji stavlja prevelike zahteve. Ja sam kao laik, ne mogu da kažem da sam shvatio, ali sam kapirao da je to u stvari problem okruženja radnog. Ja mislim da je ceo RTS sad u tom burnoutu, jer oni su već mesec dana pod pritiskom jezivim, a pritom najstrašnije se ponižavaju ljudi iz sistema. Znači, ne ovih petro lopova što su pokrali sve živo i što su pravili kombinacije, nego ljudi koji tamo rade ceo život za platu, koji su kulturni, obrazovani, ne znam, imaju veliki staž za sebe, svi bi mogli oni da rade neke normalne i dobre i smislene stvari, oni su bukvalno poniženi ovde, a oni ćute. E, zašto vi ljudi ćutite? To što ti kažeš, Olja, sindikati su rešavali ulice, rešavali zapališ to na kraju krajeva govno i ajde, napravit ćemo novo. Zašto ljudi ćute? Šta im je? Znaš, ne znam, mislim da je širi čak problem od toga. Ok, to je jedan primjer da konkretan, ali mislim da pomognemo je. Ceo naš, kada ga nazovem zapadni svet, jer smo mi kao deo tog nekog zapadnog sveta, postoji taj jedan imperativ sada da moraš da budeš mnogo produktivan, da moraš mnogo da radiš, da se to stalno, kad slušaš one motivacione govornike, da ono da ležeš u krevetu u tri ujutro, da se provodiš u četiri ujutro, da imaš sedam nekih rutina, da mnogo radiš, sedam dana nedeljno, da to stalno, da ima da zarađuješ određenu količinu novca, da si mnogo uspešan, mnogo bogat, mnogo lep, neko su standardi toliko veliki da to ne moguće ispuniti. Da, i onda što bih rekao, onda kao my dealer like it this, da bi ga naš kao kokain raste, prodaje koke i tih ono sredstava za ostavljanje ljudi u budnih, naš kao sve to neko, ajde, nazovimo ga vrzino kola. Šta sam te da te pitam, znate vi, doktori, da je aviokompanija JAT svojevremeno imala medicinski centar i zvao se Sreta Kušić, je bio direktor medicinskog centra, centra za vazduhoplovnu medicinu, on je Ćaletov kum, on je imao svoj bilten, kao što vi sad radite te knjige, gde je pisao o ulozi muškarca u cabin crew, u posadi, znači stjuarta u istočnoevropskim zemljama. Zašto ljudi ovde u istočnoj Evropi drugačije doživljavaju muškarce, a drugačije žene? Jer ja kad nekom kažem sedi, i kad mu Olja kaže sedi, on će sesti pre meni nego Olji. I onda je to čitava studija napravljena, jer mi smo vozili takvu populaciju, mi smo vozili seljake, gastarbajtere do Amerike, ili ne znam što se napiju, pa se potuku u avionu, vozili smo navijače, vozili smo deportirce, vozili smo plaćenike po Africi, i onda je moralo da bude muškarac. Znaš, jeste razmišljali nekad o tome? Pa jesmo, ali mislim, to je... Ne, sad u ovom trenutku kada dolazi do tog, znaš, tih džendera, ono 16 polova koje su smislili, mislim, verovatno znate, znaš, kao, verovatno znaš svih 16, ja znam za dva, mi, vi i oni, nemam pojma više ko je šta, razumeš, e sad kad ti kažeš ono da postoji još uvijek ta neka, otko znam, vizuelna dominacija, a Skandinavci recimo ženama više veruju, po tom istraživanju. Da, neka Helga dođe, ona, znaš, ono, kikice sa strani koji sedi dole, ovo, kao šta ću, sedne i čuti. Pa da, ali mislim, sad je mnogo osetljivo se priča o polovima generalno, jer eto, prosto postoji to jedno isto vrlo jasan zahtev da se sve mora da bude jednako. Da. Mislim, razlika među muškarca i žena postoje, ja mislim da to je nešto čega ne treba bežati sad, i da ravnopravnost ne znači potpuna jednakost. Pa ne, naravno. Mislim da smo mi to pričali na poslu i na odeljenjima, kako je važno da postoji struktura da ima i muškaraca i žena, na psihijatrijskom odeljenju. Ali to podržavanje toga, ja mislim da je to, da to u stvari razbijaš svakome neki svoj ego. Znaš, kao sad ti meni, kad još plus na svom moju muku, kad mi staviš pod znak pitanja šta sam, da li sam žensko, muško, srednje, da li sam hetero, da li nisam hetero, da li sam mator, da li sam ovo, da li sam, znaš, postoji to neko razvlačenje, to je neko, ono, znaš, polivanje ludila. Da, a zašto to radi? E, znaš šta, sad si mi asocijirao na nešto s čim sam se suočila, u stvari u poslednje vreme, pogotovo od kada radim ovaj podcast, a to su u stvari dva problema, seksizam i ejdžizam. Jezivo. Jeste. Ozbiljno ti kažem. Da. Znači, mlada žena, onda će da krenu, razumeš me, komentari onako vrlo neprijatni.
Znaš, starija žena, pa čekaj, šta će ona sada tu, razumeš? Da, to, nema, ali mene to strašno ne vjeruje. To je užas. Mene to užasno. To niko uopšte, znaš, o tome ne priča. Pričamo o pravima ovoga, onoga, niko ne priča o tim temama. I čak smo mislili da u jednom podcastu stvarno se dotaknemo i toga. Pa ne, treba da se razgovara o tome. Znaš kako, ono, gledajte, doktori, gledajte šta radi Netflix. Oni su, oni boostuju tu nenormalnost kroz svet. Kod njih mora da postoji u bilo kojoj seriji LGBT veza, mora da postoji crnac. I mora da postoji neko ko je 67 plus. Znači, ne 64 ili 65, nego 67 plus. I ti to znaš nisam znao. Ne, znao sam za ova dva, nisam znao za stare. Za stare, 67 plus mora da postoji negdje. I taj je seksualno aktivan. Znači, taj kreše još uvijek kao najnormalnije sve. Ne, ozbiljno. Evo, sad sam gledao, ne znam, uspeti u Americi. I pogledamo na Google-u. Čovjek koliko ima godina, on ima 68 godina glumac. A on treba da dobije dete sa nekom ribom koja ima 30 godina. Znači, oni sve... Oni, brate, totalno ludilo prave. Relativizacija. Znaš, kao, bukvalno to. I sad, kao... svega, ali znaš, to je kao ta woke kultura, je to kao, znaš, politička korektnost, ali to je bukvalno, meni to bukvalno fašizam. To je bukvalno fašizam, samo druga strana medalje. Znaš, kad gledaš profil ljudi, koji tu je profil ljudi koji neke ultradesničarske opcije, meni to deluje kao su prilično slični ljudi. Misliš ekstremno? Potpuno, da. Ekstremno. Ekstremna politička korektnost je zapravo zabrana slobode mišljenja, jer ti ako kažeš neko mišljenje koje nije u skladu sa tim narativom, ti si odmah zatucani, konzervativni... I nije, ali oni se svi kriju iza kao da oni su levičari, znaš, oni su socijalna pravda, međutim, levica ne postoji otkad su ostvarena ljudska prava, otkad su se izborili za ljudska prava, levica ne postoji i na taj veliki teren gde je levica su uleteli i geji, i zeleni, i žuti, i šareni, i crnci, i belci, i sada trenutno u Americi je najugroženija white male populacija srednjeg ovog... Najprivilegovanija. Koja je bila nekada. Da si ti ne, ako si nešto požališ, ti ćeš odmah da dobiješ napade kako si ti mogli se požališ da si ti muškarac belac. Pa to ti je to. Tebi bi bilo lakše u svemu od svakog drugog. Zato ja volim u Srbiji, ja kukam ovde po cijel dan, joj, boli me ovde, boli me ovde, tako da... Pisao je dobro o tome Nick Cave, na svom snimu onaj sajt gde on kao odgovara na pisma fanova, pa ga baš neko pitao šta misli o ovoj kulturi i napisao je, mislim, lepše nego što bi ja to mogao da kažem, ali nešto u tom stilu da su i ti i fašisti i antifa su njemu potpuno ista grupacija ljudi, samo što je... Sve to na ivici agresije i etiketiranja. Svi smo mi kad kažemo nešto protiv fašisti istog trenutka i onda ja razmišljam da li ti ljudi znaju ovo što je fašizam, jebote, da li oni znaju ko je neki Mussolini i kakva je u stvari genetika tog Mussolinija koji je postao prvi fašista na svetu. Hitler nije bio prvi fašista, Mussolini je bio. I da li znaju da su Italijani takvi zato što su ovakvi, zašto je mafija baš sa Sicilije, a nije neki drugi? Ja sam istraživao to. Mogu da vam kažem odgovor. Htjela sam te pitam, pošto sam ja naravno dovoljno matora da se sećam psihijatra koji su radili u JAT-u. Dobro. Zašto kada recimo... Zašto je tebi Smilja pustila da letiš? Ne, ali ne, ozbiljno, zašto kada recimo dođemo ono tranzit i sad putujemo za Srbiju i uđemo u avion, zašto naši ljudi aplaudiraju kad sletimo? A, ne samo naši, pa zato što... Ali to je kod naših redovno. Znaš šta, da ti kažem onako iskreno, postoje moj pokojni drugar Miša Pješčić, je to radio na Kvarnu. On je sedeo pozadi u repu. Dobro. I kako avion sleti, on počne da tapše od toga da si vidio da treba. Ali onda, to bi... Mi smo im davali, to se zvalo davanje mace, ali to se dešavalo... Davanje mace. Da, kao damo i macu i onda oni aplaudiraju. Zajebavali smo pilote na taj način. Kao, u, ali se sleteo, brate. I onda, prosto od internog zezanja je došlo izgleda do ono, pa sad neko ko leti drugi put kaže, druže, mi moramo da tapšemo kad sleti avion. Ja sretno. Ali mislim da mi volimo da aplaudiramo generalno. Ja imam jedno iskustvo sa studija kad je bili smo na ginekologiji. I bio neko neki internat, znači budemo u porodilištu 7 dana da ne izađemo iz porodilišta, gledamo porođaje. Dobro. I sad ekipa je, pošto su bili muška ekipa, nas 5-6 muškaraca, sad mi gledamo porođaje, žene koja se porođa kao što je ovde, ovo je bela polica, na toj daljini od nas. I ona se muči, stenje i to traje. I na kraju kad se porodila, mi kao ne znamo, sad ćemo, gledamo se i samo krećemo da gledamo. Ali to je fenomenalno, mi smo i najbolja publika, kažu da smo genijalna publika na svim koncertima. Ne, ono naš, pa seti se one priče kad je bila Korida ovde na Tašu, pa su svi navijali za Bika, kad su se zbunili, svi živi, ono ko si navijali za Matadoa i naši za Bika, kao na Bodiga, kao ovo ono. Tako da mi smo zahvalna publika, ali taj aplauz, to je neki isto odušak, znaš, kao sretan sam, sleteo sam živ, daj da tapšem, tako da ono... Meni je to slatko. Bolje i to nego kad sletiš u džedu, kad smo vozili ove na Hadžilu u Meku, oni su kliktali, ono, klik, pa ceo avion, kad počne da klikće ti, ono, znaš, malo... Kad smo već kod aviona, ja sam prisustao par puta na sletanju u Tivat, naročito, tu su obično nastavljali to što hoću da ti vam kažem, muške članove posade, zato što na proleće mnogo majki sa malom decom ide, a non stop su tamo ili smenjuje se Jugo Vura,
I često je taj tivat vrlo diskutabilan za sletanje i onda vi on napravi ili go around ili pull up, pa ode za Podgoricu i sve vreme ga cima vetar i dovoljno da jedna žena zavrišti, gotovo. Ceo avion vrišti, deca vrište i to je panika. Kako se meni manifestovalo, a nisam bio svestan. Ja sam samo izgubio ovaj osjećaj težine svog tela. Znaš, hodao sam kroz kabinu, neku ženi sam nešto dodao i samo sam provalio da ja ne stojim, da ja lebdim. Da. I onda sam ja shvatio da sam ja uletao u napad panike. Mm. Da je mene uhvatilo to, ali to je ljudi kao požar, vi verovatno znate to. Ili ste simulirali tijekom školovanja ili niste? Nismo simulirali, ali mi podsjeća nešto što ja doživim s vremena na vreme u toku vožnje, kad bude neka sad rizična situacija koja onda odreaguje u trenutku i onda voziš narednih ono, 50-100 metara i onda u trenutku osetim potpuno da ja ne osjećam svoje noge. A jesi uleteo nekad? U nekako taj, da nema mog tela. Ne, okej, to, ali da li si nekad u grupno to u čoporu uleteo u paniku? Znaš, jel ljudi kažu da je panika kao požar, da se on užasno brzo širi. Ja kažem, meni kad bi jedna žena vrištala, ja ne bi reagovao, ali kad zavrišti njih 30, taj osjećaj, znaš, ono neke, kao da te bije nešto u stomak. Ono... Kapiram. Da. To je fenomen moralne panike. Mm-hmm. Ali to je nešto o čemu smo pričali. Emocije su zarazne, neverovatno su zarazne. Da. Znaš, one se jako lako šire. Znaš. Da, moguće. Ne znam, kako ti kažem. Evo, pričali ste u vašem podcastu, evo sad da kažem da vas pohvalim. Meni je bilo interesantan deo kada ste pričali o nekom mladom Japancu koji se ubio. Neka njihova teenage zvezda i da je krenulo, da su krenuli da se penju po zgradama. Da, imitatori, da. I da se... Imitatori, da, i to je, onda je to mene podsjetilo na, to se, ja mislim, ti verterizam, Jadi mladog Vertera, to je Goethe napisao u 17. veku, ako se ja ne varam, tad se poubijalo pola Evrope zato što su čitali tu knjigu i zato što je bilo moderno ubiti se. A Japanci su poznati kao samoubice i sad, ko je to, naš... Ajde da, kako nešto može da bude toliko, kako nešto poput samoubistva može postane moderno? Ne znam, mislim, moja pretpostavka je da ljudima treba nešto za što će da se uhvate, ne, da daju se neki smisao. I da je to u stvari... Koji je smisao da se ubiješ, brate? Da se razumemo, u Japanu je do pre par decenije su postojali priručnici za samoubistvo. To je kulturološki fenomen. Znači, oni su do skoro imali, znači, prosto mi moramo da shvatimo da nekako samoubistvo, ono jeste univerzalan fenomen, ali tako, koji je prisutan u svim istorijskim epohama, na svim geografskim širinama, dužinama, ali kulture različite imaju različite odnose prema samoubistvu. I u Japanu, kažem vam, postojali su priručnici pre par decenija. Tako da kod njih, nekako, da kažem, meni taj fenomen nije toliko stran. Jer ovo je relativno, da kažem, skoro bilo nekako socijalno prihvatljivo. A dobro, ali čekaj, stani, ako neko već... Da, stari Sloveni su takođe imali ovaj te faze. Su se žene, recimo, samo spaljivale. Kao u Indiji. Znaš, ono kad, recimo, muškarac umre, pa onda ženu spale živu. Čisto, ajde, red. Tako, zajedno sa njima. To su i stari Sloveni isto imali. Ne, ja znam za nas... Znaš, odnos prema samoubistvu je različit bio u različitim periodima. I to je ono, to je suština u stvari tvog pitanja. Kako su odjednom sada neki mentalni poremećaj, odnosno neka duševna stanja, uopšte došla u medicinu? Kako su se sad pojavili odjednom u medicini? Da, razumeš? Odakle, da, pa to ti je Šekspirovo, zar nije Šekspir biti ili ne biti, ono je u stvari da li da budem, da li da se ubijem ili da se ne ubijem, to je ta dilema. To je ta dilema. Neko je izgradio, kako ti kažem, to mislim da je katolička crkva ono veštija od Vučićevog PR tima bila. Znaš, oni su strašno lepo manipulisali ljudima i strašno lepo manipulisali trendovima i mislim da je to, znaš, kao taj kao biti ili ne biti, ta fora kao to je čast oduzeti sebi život. Kakva je to čast? Valjda treba da se boriš do kraja da doprineseš nekome nešto. Bar savetom, jebote, ako ne možeš više da kopaš njivu. Znam, Kule, ali svakog od nas ipak negde oblikuje kulturu u kojoj živi. Ma, znaš, to je to, tebi i meni nekako blisko. Šta su sad ovi kamikaze moderni? Pa, na primjer. Da, dobro, jeste stvari. Ali mislim da je samoubistvo postoji od uvek, postoji svuda, kao što smo rekli, ali čak i mi psihijatri nemamo mi neki sad apsolutno znanje o tome i mi imamo neki odnos prema tome. I to je odnos, to nije neka... Ne, da mi sad imamo potpuno ono, to je istina i to je tako. Ne, ali ono kad kaže neko, evo moja ćerka je pre neki dan rekla, ako dobijem jedan iz matematike, ubiću se. Ja sam rekao, Stibre, normalno, zašto tako nešto govoriš? Kao, kako je tebi, kako je došlo do tvojih mladih šminkersko-vračarskih usta da ćeš ti da se ubiješ? Znaš, meni je to nekako ono predaja. Znaš, ja ne, nije da ne volim, nego prosto znaš, ne mogu sad da budem toliko empatičan pa da lažem da ja imam, kako se kaže, da imam simpatiju prema tom potezu. Ne.
ja nemam. Mislim, ne znam zašto. Da se, znaš šta, da se ogradimo odmah, mi psihijatri, naravno, kada nam neko kaže, dođe naravno u ordinaciju i kaže želi da se ubije ili razmišlja ubistvu, samoubistvu, mi u tom momentu tako uvek reagujemo vrlo ozbiljno. Da. Ali vrlo oštro i vrlo ozbiljno i tu postoji glavna fora koju učimo čak i studente koji neće se bave psihijatrijom. Znači, uvek pitajte osobu da li želi ili razmišlja o samoubistvu. Znači, nemojte preskakati tu temu. Da, jer postoji uverenje da ćemo ako pitamo da nekome indukujemo to, a to nije tačno. To apsolutno nije tačno. Znači, misliš da je pro forma? Pitanje ne izaziva suicidne misli, nego ljudi se plaše da pitaju, misle ja ako ga pitam, možda mu ja otvorim tu temu, pa možda on zbog toga poželi da se ubije. Ne, uvek treba pitati. Dobro, pa. Apsolutno. Međutim, ajde da se ne lažemo, znači, ozbiljni ljudi koji se bave nekako, da kažem, tom statistikom, mislim konkretno na Američko udruženje suicidologa, je došlo do jednog fenomenalnog rezultata. 90% ljudi je nekad u životu, zdravih ljudi, reklo ubiću se. A zdravi ljudi tokom života dve nedelje ukupno provedu u razmišljanju da život nema smisla. Da. Na tome, ajde da ne stvaramo i da ne stavljamo se u kategoriju patologije. Ja ne znam, pravo ti kažem, mi smo slična generacija i šta smo mi sve prošli i šta je sve prošlo mimo nas, ja nekako mislim da, ne znam, znaš, mislim da mi generacijski ne razmišljamo o tome. Znaš, nekako je otpali su ljudi koji su trebali da otpadnu. Sad mi koji smo ostali ovde i koji živimo i koji smo sugrađani ili već, ono, ne znam, savremenici, nekako smo tvrđi, drugačiji smo. Znaš, mi smo imali ono bombardovanje, pa zemljotres, ono, za vreme bombardovanja, seti se, pa ne znam, znaš, ne znam više šta je trebalo da se desi da bi mi došli u situaciju da potonemo. A dobro, ali ja, na primjer, ti si pričao o tim katastrofama. Kažeš za tvoju ćerku što to kaže. Eto, ja sam verovatno bliži godinama njoj nego tebi. Puste negde. Uglavnom, pa nije, mislim, mlad. Dobro, zete, ono, ako dođeš, ako mi budeš zete, ono, davit ću te svaki dan, sam normalan. Da, meni to uopšte nije strašno, nekako. Ja sam tako odrastao, to je potpuno normalno. Svi ljudi pričaju, ubit ću se kolokvijalno sada. Mislim, to je nekako, ja sam viđao prijatelje koji jednim drugima kažu ubi se, kao kad nešto loše uradi ili tako, nešto što je opet žargonski, ali mislim da to me, to prosto tako je, smisao za humor se menja, sve je otvoreniji, sve je preteraniji, tako da mislim, to je. Ma ne, daleko bilo od toga da sam ja pomislio da će ovo da se ubije, nego ti kažem, znaš, kao, zašto neko tako lako poteže život kao ulog za neku glupost? Znaš, to je meni nejasno. E, sad, kažeš depresivan si. Nisi, brate, depresivan, nego ima depresija, ali tako, se sastoji od više bolesti. Nije samo... Depresija nije dijagnoza. Ne, to je grupa bolesti. Tu ulazi grupa bolesti, da. Grupa, da, grupa znači, stanja. A koje je najteže stanje psihičko koje čovjek mora pre nego što ga zatvoriš u... ga zaključaš. Pa da ti iskreno kažem, kada sam razmišljala... Ne, ozbiljno. Kada sam, svi mi negde razmišljamo... Ja bi tebe zaključio odmah, brate, milijone. Od čega, pa jeste, evo... Ne, ozbiljno, biti interesno. Mi smo razmišljali o tome šta bi, recimo, koja bi bila najteža bolest koju bi mogli da podnesemo. Mm-hmm. Pa da, pričali smo o tome, mislim, ja isto mislim da bi nekako psihičke bolesti nekad teže podneo nego nekad. Jesi smišao nekad od koje bolesti ne bi volao da boleš, koja ti je nekako najteža? Odmah mi je demencija prva. Demencija. Da. Demencija? Meni prva je nekako dosta, polažem u to neko svoje intelektualno, kad mi se to oduzelo, mislim da bi mi to bilo. Mm-hmm. Demencija ili opadanje kose? Zato, da, opadanje kose. E, pa za opadanje kose, ono, u mom sinu ne opada kose, on se ošišao na ćelavo. Ono što bi rekli seljaci, do uglavu se ošišao, tako da ono, završit će i on kod tebe, doktore, tako da ne, ako nastavi ovako da se šiša. Da, demencija ima logike, da, ali to gubljenje kose, zaboravi to. Možeš da staviš kapu uvek na glavu, tako da nije, ali da, pa evo, ja sam često, ja se strašno bojim nemoći, znaš, ali ne idem, ja sam doživao stvari, meni je vaša jedna koleginica rekla da se pazim kada mi je majka umrla posle tog agonije od 3 meseca raka pluća, da se pazim da ne popijem frku, da ću ja da imam rak pluća. Međutim, mislim, ja sam nastavio da pušim najnormalnije. Ko zna da li je mene nešto stiglo umeđu vremenu, ali bila su mi deca mala, šljake, ovo, ono, pa prosto nisam imao vremena ni da otugujem, ali onda sam shvatio šta znači, naš pred očima sam video šta znači nemoć i onda sam bio u fazonu, eto, to je to. Kao, preću da se ubijem nego da doživim ovako nešto. Ali je li to treba lečiti ili ne? To treba pustiti. Ne, to treba podrška. Da, to je eutanazija u stvari, je li tako? Apsolutno. Ma da, absolutno. Nekad treba biti milosrdan. Baš tako. Da, vi psihijatri imate tu milosrdnost u rukama, majke mi. Znaš, nekom kažeš, brate, znaš, nisi za život, otkud znamo, gde će sediš, čučiš ono ceo, ono,
ne znam ja, nećemo da pričamo. Evo, ja sam isto pročitao neku priču na netu pre par godina koju često prepričavam jer je baš tako zanimljiva. Isto samoubistvo od čoveka koji je, da kažemo, psihički zdrava. To je, znaš, kako su u Americi zdravstveno osiguranje i slično i mnogo ga nemaju, ne mogu da lečenje svoje nikako plate. Isplate. I sad čovek je obolio od Parkinsonove bolesti, ali još uvek u nekom blagom stadijumu, bez nekih velikih simptoma, znači vrlo onako vitalan, i on se ubio zato što nije imao osiguranja i zato što bi lekovi ti bankrotirala bi njegova porodica, njegove ćerke, kad bi on morao da nabavlja te lekove. Da. I prosto to je bila odluka. Znači, prosto, racionalno. Dobro, ali on je to uložio u posao, uložio u budućnost. A reci mi sad, samo još jednu stvar da rešimo. Znači, lekovi, vi se ne borite da skidate ljude, da sprečavate zavisnost od lekova ili se borite? Znaš koje pitanje, da li je moguće živeti na suvo u ovo vreme? Da li postoji neko mentalno jak ko može da bez bilo kakve pomoći od strane nekih narkotika, alkohola, lekova ili bilo čega živi. Bez slatkiša. Svako ima neku drogu, samo je pitanje, ne mora droga biti hemijska, može biti... A to ti kažem, znači ono i prežderavanje. Znači, ja sam imao fazi kad sam Ali to je opet substanca, znači nekom droga može da bude njegov posao, nekom droga može da bude religija, nekom droga može da bude neki ljubavni odnos, što ali ljudi beže, nečemu opije. A što beže ljudi u religiju? Imaš ono, evo, Olja zna to, svi bivši beogradski narkomani su završili po manastirima i sad su svi bliži Bogu, nego što su, svi su pobegli tamo. Zašto, kako religija tačno leči u drogu? Ajde, nešto im nudi to isto što im nudila, što im je nudila droga. Se oni toliko uplaše, pa kao, samo Bog može da im pomogne. Neozbiljno, majke mi rođene. Ja znam ono primere koji su puni manastiri bivših beogradskih džankoza. Ja znam jednu doktorku koja kaže, kad dođe pacijent koji je religiozno, on kaže, pa ovo je gore od heroina, u smislu koliko je teško odvojiti od nekih uverenja koje idu s to. I koja, jer opet religija, bez sad nekog, da kažem, kažemo sa punim poštovanjem, stvarno kao filozofija životna, zaista promoviše neke prave vrednosti. Međutim, ono što ima kod ljudi koji ulaze u religiju iz, da kažem, pogrešnih razloga, ono što ja vidim da se vidi neko, daje im neku vrstu mišljenja da su oni sad bolji od drugih. Daje im neku vrstu moralni narcizam, da su neko mnogo ispravni, da oni pripadaju toj grupi ispravnih ljudi i da zbog toga ih je jako teško odvojiti od tih uverenja i samim tim napraviti kod njih bilo kakvu promenu. Ali vidiš kako je, sad kad pišeš religiju u Starom zavetu, znaš da je Marija Magdalena, iz nje isterano pet đavola. Znaš, ono kao, to ranije ti je za to mentalne, bolesnike, bilo, moramo da istiramo đavola iz njega. Da, demonologija. Znači, kako se kaže, ušao je đavo u njega. I Marija je, Magdalena je pet đavola morali su da istiraju da bi je napravili na normalno. Tako da sve to, kako da ti kažem, sve to ima nešto ušao đavo u njega. Nije đavo bajo, nego nešto mu nije mu dobro. Znači, treba pričati na pravi način. To je ono, ne treba ćutati, ne treba kriti, ne treba štedeti nikoga. Svako je valjda dovoljno pametan da se suoči sa dijagnozom. Ili nije? A? Pod uslovom da postoji dijagnoza. Dobro, ali ja stvarno ne bih volao da mi ti kažeš ništa ružno. Kako ti kažem? Ne mislim ružno, nego ne znam... Baš skoro... Čega možeš da se uplašiš kad bi ti neko rekao istinu? To je to. Pa znaš, pitanje... Znaš, mi smo malo onako se dotakli teme dijagnoze od psihijatra i nekako dijagnoza, ja sam i rekla, i to ću sad ponoviti, više služi nama psihijatrima za komunikaciju, jel me razumeš? Da bi neko pročitao jednog dana. Da, tako je, razgovarali da bi se negde usaglasili i tako dalje. Mislim, potpuno te dijagnoze psihijatrijske, pazi, one su vrlo relativne, jer za razliku od telesne medicine, znaš, ti uradiš nekom pregled srca i kažeš mu, imaš, nemam pojma, preduslove da dobiješ infarkt miokarda ili, ne daj Bože, rak pluća, tako dalje, što je jezivo, razumeš me, ali stvarno ja razmišljam, recimo, o mom kolegi koji treba nekom da kaže da ima karcinom. Ne, zato ti kažem. Kod nas je malo situacija drugačija. Mi ne postavljamo dijagnoze na osnovu nekih objektivnih merenja. Mi smo doneli određeni konsenzus, dogovor smo napravili, ti simptomi predstavljaju, ako ih ima dovoljno dugo, ta kombinacija, to je zapravo dijagnoza. U stvari, psihijatrijska dijagnoza je potpuno ista u 21. veku, kao što izgleda srednjevekovna dijagnoza u telesnoj medicini. Znaš, kada su postavili dijagnozu, recimo, ovaj čovjek ima povraćanje s mučninom i boli ga želudac. Na osnovu simptoma. Prema tome, nisu psihijatrijske dijagnoze idealne.
I mi se stvarno trudimo, ne mislim Mihajlo i ja ovde koji sedimo s tobom, nego globalno i psihijatrijska i neuronaučna i sva zajednica, da promenimo nešto u tome. Jer ovo, da kažem, nije baš idealno rešenje i nisu naše dijagnoze savršene. Ne, to mi je jasno, nego kažem ti, ja mislim da su vaše dijagnoze najbezopasnije. Znaš, od ludila se ne umire. Ako je kontrolisano. Pa, znaš kako, evo skoro je baš ova jedna devojka i ja sam... Rak nije, to hoću da ti kažem, rak nije, infarkt nije, ali... Znam, ali evo skoro baš u komentarima u podcastu jedna devojka, pretpostavljam da je devojka, je postavila pitanje da li je okej da psihijatar nekom postavi dijagnozu poremećaja ličnosti. Dobro. Znaš, i u stvari ona je u pravu. Znaš, ja sam razmišljala dosta o tome. Jer kad nekome kažeš poremećaj ličnosti i onda mu ovo još objasniš da to u stvari nije dijagnoza, nego da to stanje, kao ne znam, kriva kičma ili kad se nose cviker ili ravni tabani, znaš, i onda čovek se susretne šta znači moja cela ličnost je na neki način poremećena. Znaš, to u stvari je vrlo scary, jeste, neko jeste. Čuje. Da, a ne voliš me ko bi volao to. Apsolutno, da. Ali zato je psihijatar onda dužan, ako već uđe u tu priču, i ako naravno osoba interesuje šta je njegov problem, a to je da mu objasni da nije to tako strašno i da mi danas stanja koje nazivamo poremećajima ličnosti i te kako možemo da tretiramo i da je prognoza za 5 godina super. Ozbiljno. Pa da, super. Znaš, ranije to bilo, to je doživotno, to je kronačno. Celoživotan loš obrazac ponašanja koji ne može se ispravi nikako. Znači, vi nemate neke ono dodirne tačke ili imate sa lečenjem zavisnosti? Da. Vi lečite zavisnosti, jel tako? Da, pa dobro, pitam samo, znaš, zato što su to u stvari isto stanja koje te dovedu na ivicu razuma. Ali dobro je što si to pitao. Znaš zašto je dobro što si to pitao? Zato što mi imamo te neki medicinski model koji je, da kažem, nekih 100 godina onako u domenu zavisnosti dominantan. Ranije bio taj moralni model, ono umerenjaštva, pa ne znam, Benjamin Rush, pa ne treba piti, pa znaš, ono prohibicije u Americi, pa šta se sve dešavalo ranije. I to, da ne pričamo o toj demonologiji u srednjem veku. A u stvari sociolozi se ne slažu s nama i recimo filozofija alkoholizma, pazi, postoji filozofija alkoholizma, sociologija alkoholizma. Oni kažu da je to pitanje konvencije. Znaš, ti imaš sredinu, ostalom, u kojima je uzimanje rakije svaki dan i opijanje sasvim okej. Da. Znaš, to je stvarno pitanje konvencije i to je relativna stvar. Znaš, u nekoj sredini... Apsolutno, a mislim da kod nas kulturi. Je to popijem čašicu. To dosta, a s druge strane na medicinskom fakultetu onda ljudi da se uči nešto potpuno drugačije, onda imamo potpuno jedan sukob mišljenja i nemamo. Sad mi sad koji u pravu, to su sve gledišta neka. Evo sad, ne znam da li ti si gledao, verovatno, ja ne znam za tebe, ja sam vidio slučajno, još jedna runda se zove danski film, gde su kao, ne znam da li su slagali, da li postoji taj danski psiholog. Ne znam da je neko sproveo to eksperiment. Možda izmišljam, da, kao žvaka je ta da je svaki čovjek rođen sa deficitom od 0,5 alkohola u krvi. I onda su oni počeli da cirkaju svakodnevno da dođu tih 0,5. Ali samo u radno vreme, i radnim danima, a nikad vikendom i nikad. I nikad posle 8 uveče. Znači, samo se pije dok se radi. Da. Da se bude... A oni su svi profesori u srednjoj školi i to da je to. Da se bude efikasno, šta? Da, da. I oni su ima svi... koncentracija, mere, na primjer, ja mislim da je 0,5 promila. Znači, onako su... Ne, nula, kao deficit, oni su prvo počeli da jure 0,5, naravno su posle preterali, a posle je ono nebitno, ali kao taj, koliko je to dobra postavka? Da, da. I a i si vidio kako su oni to u stvari afirmacija kao za cirkus, ne, kao ako imam 0,5 ja ću da budem super, kao širimo ljubav. Pa da, glavni lik je kao profesor istorije koji je kao tako dosadan studentima, dosadan ženi, dosadan svima. Dosadan i onda on deci svoje, sa tim, da. Sa tim pijenjem postaje odmah zanimljiv, inspirisan, da. Drži bolje lekcije, potpuni preporod, živi kao toga što pije. Znači bolje, da što ti, sa oproštenjem, ja moram da kažem, pošto ste vi ljudi navikli na sve, meni, ja kad sam prestao da cirkam pre 2 godine, u stvari vi sad 2,5 godine, to je bila moja odluka, naglo sam presekao. Nešto sam na moru imao neku svoju filozofiju, meni moja žena rekla, popi pivo, pičko. Ja sam bio u fazonu. Znači, kao šta se plašiš, a ja nešto kao neću, ja više to nikad, zato što ja ono, kao, nešto kao, nekad si bio takav frajer, a sad kao ne smiješ ni pivo da popiš. E, to ti je to. Znaš, nekad treba ono, imati toleranciju prema tome. Znaš, ovde kod nas isto to, kao neko pije rakiju, oni svi kao, ja stoko, alkoholičarska, ko zna kojega je. Muka naterala, što ja kažem. Znaš, ja uvijek polazim od toga, majke mi. Ja imam to, znaš, kao ne znam, neko kupuje hleb, pa ne može da dohvati, pa mu ja podignem. Ili, znaš, treba ljudima pomoći, a vi, dok dođete do toga da se ljudi naviknu na vašu pomoć, vi nećete doživjeti. Ali i ovo što si rekao, to je fakat. Znaš, ajde da mi ne smatramo da smo, niti smo omnipotentni, niti znamo sve, jer pogledaj koliki procenat ljudi je sam prestao da pije, koliki procenat ljudi je sam prestao da puši.
koliki procenat ljudi, znaš, ima dosta. Ne, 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 samo kontrol. Ne, znači, ja... ne treba svakome lekar. Ja sam bio u fazonu da... Ovo su anonimni alkoholičari, okosnice lečenja alkoholizma već koliko si 70 godina. Pošto oni ne pripadaju u zdravstvenom sistemu. Ne pripadaju. Obratite pažnju na moju teoriju da je alkohol gorivo mladosti. Da ljudi mnogo više cirkaju kad su mladi nego kad su stariji. Ozbiljno, šta će mi sad alkoholom? Znaš, ranije mi trebalo ili ja? Mi smo cirkali da bi ugasili energiju. Mi smo bili isuviše brzi za sredinu u kojoj smo živali. I onda je to dolazilo do toga da pijemo malo više nego što je trebalo. I ja sad, znaš, kad analiziram sad ono šta bi volao za svoju decu ili ne, svako treba da prođe kroz tu fazu, što da ne. Znaš, svaki 50 je agresivan i ima tih ljudi uvek u situacijama, međutim ti ono ih izoluješ, skloniš ih od sebe i prosto ono, moraš nekad malo da se igraš sa nekim stvarima. Ne treba biti, dosadno je kad si straight. Dosadno je biti ispravan. Naravno, ne mogu ja sad ko vas, pričamo kao ortaci, ne kao doktori. Nemoj da mislite da ja sad vama rušim diplomu sa zida, što ću da kažem, recite ljudima da se zabavljaju slobodno. Ono. Ne, Dule, to, nego samo jedna mala, stvarno onako, ja moram sad ovde da budem onako malo strožiji medicinar, a to je da ipak do 25. godine se mozak razvija. Pa ne znam ja za to, vidiš. Ja sam mislio da je do 5. Ne, do 25. Ne, ozbiljno, znači moje, aha, dobro, pa fino, sad ću da odim kući pa ću da malo... Znaš. Eto, znaš, uvijek čovjek nauči sve, znači nije to... I onda malo je šteta, znaš, da se preteruje. Ne, znači, naravno, da ozbiljno. Ja ovaj, kad... Ne treba svakodnevno, znaš. Da. A dobro, nešto nekad, pazi, ja nikad nisam skočio s padobranom, a sam letao paraglajderom. Znaš, ima tu nekih stvari koje temi moraju da te nivelišu. Jer, znaš, ako živiš dosadnim životom, ti ćeš biti dosadan čovjek i ti ćeš zaista završiti kod vas. Znaš, to je to, dosada ubija. Ne ubija savremeni život, ne ubija šljaka, ne ubija, monotonija. Ne znam šta, nego dosada monotonija. Je najgora, jel, i to kad si nepismen, kad ne čitaš, kad ne gledaš, kad ne slušaš, to je to. Pa nisi živ. Da. Ima onaj film The Lighthouse od par godina. Uh-huh. Film je sniman crno-belo, onako baš jezivo, znači radnje se dešava početak 20. veka i dvojica tih čuvara svetionika su zaglavljeni na tom ostrvu gde je samo svetionik, ne mogu da, zbog oluja nekih niko ne može dođe po njih i oni su tu nedeljama i nedeljama. Mm-hmm. I znaš kad počinju da lude? Kad nestane alkohola. I onda on to u stvari priča, ovaj je stariji njemu, on kaže, pošto je bio mornar i dugo je plovio, i kaže, zašto mornari piju? I zato, samo zato što je nepodnošljiva dosada. Da. Ljudi izlude u stvari od dosade, ne od nedostatka alkohola kao takvog, nego od dosade. I da je piće samo prosto način nekad da se izbjegne dosada. Pa dobro, ali vidiš tih savremena umetnost, u stvari umetnost uopšte, pijanci su najbolji pisci. A ja, recimo, nikad u životu nisam mogao ni Mamoran da pišem, a kamoli pijan, ali Hemingway, pa Bukovski, pa ne znam ko još... Ali znaš gde je tu trik? U onom što si baš malo pre pitao Mihajla, odnosno pre nekog vremena, za bipolarni poremećaj. A to je to. To je fascinantno. Dakle, ljudi koji pisci, književnici, pesnici, glumci, neverovatno, znaš koliko puta, po 10 puta i više puta je veći broj osoba koji imaju bipolarni poremećaj nego među ovima koji nisu umetnici, koji nisu kreativni. Aha, to je to. Pa dobro, pa znaš, neko... A u tim fazama... povećanog raspoloženja, ili tako? Mm-hmm. Onda malo više piju, a u fazi depresije opet piju da bi utolili tu tugu. To ima Bukovski, baš je Bukovski imao nešto rekao, kao kad je kad si srećan, kaže, piješ da proslaviš, kad si tužan, piješ da se utešiš, a kad se ništa ne dešava, piješ da se nešto desi. Ma da, ono, kad si srećan, lupi dlan na dlan, tako da ono... Uvijek postoji opravdanje, uvijek možeš naći razlog. A dobro, za sve postoji opravdanje u životu, nego ja samo pokušavam da se vratim ono da su 60. godine prošlog veka donele najviše sreće i radosti, jer tad se najviše eksperimentisalo i sa zabranjenim supstancama i sve, i tad je bilo i seksualne slobode i sve bilo nekako normalnije, dok nije počelo to da ulazi u neki konzumerski, dok nije počelo da bude ono, znaš, da se leči, da se zavisnosti leče, da se leče sreća, da se leči, da neko kad je overreacting bude izopšten, ono, da gejevi koji su konačno provalili tu slobodu budu anatemisani. Znaš, kao sve to sasečeno u korenu i sve je komercijalizovano do bola i zato se ljudi i plaše, jebate, psihologa, a idu kod vračara, zašto njima lakše mu da 50 eura da ga neko laže, nego da mu ti iskeniraš glavu. Pa ne, ozbiljno, zar nije tako? Puta mi kažemo, ali vi nemate problem. Da. Niste za psihijatra. Da.
I to je krajnje okej. Okay. Mada meni se dešavalo, recimo, veruj mi, dođe mi žena, ispriča mi neku svoju priču, kažem, ali vi nemate problem koji za psihijatra, ona se naljuti. Da, ona se naljuti. Ona u stvari želi da... Da bude... Lako rešenje, brzo i lako rešenje. Da. I želi u stvari da ima psihijatrijski problem. Ja, i to je ono što si... Pazi, pre, na primjer, koliko godina, jedno desete godine je objavljen jedan super rad, kaže, svako hoće da bude bipolaran. Znaš za to? Aha, zato što upravo to je ono što si ti pričala, tako, koje sve javne ličnosti u stvari boluju od bipolarnog i kao to je sad super. A ne, fantastično sam... Svoj ti trend. Konačno sam otkrio što znači bipolarna na pravi način. Ja sam sumnjao da nije višestruka ličnost. Znaš, sad si mi ti otkrio, to i sad kad pričaš, to meni je sad sve jasnije. Ne, ozbiljno. A da, to je neka jezička greška, ljudi kad pomisle bipolaran, misle znači ima dva što... mene i to da. U stvari pomisle da je bipolar. Ja recimo, nisam znao da je 50-50, 50-50. Ja sam znao da je to jednako, ali nikad u životu mi nije došlo do glave da je to 50-50, majke mi moje. Ja sam i rekao sa 1000 puta 50-50 smo i onda ja kao, čekaj bre, to je 50-50. Ja, čovjek se uči dok je živ. Naprimjer, to je evo kao i s ovim bipolarnim poremećajem. Nema, dobro, sada, kada smo ispričali, kad sam vam rekao, vi ćete da nastavite svoju podcastersku avanturu i priče, samo malo relax, evo, kao ovo danas što smo pričali i bit ćete super. Sad smo se još teo, doktore, da te pitam, pošto si ti u jednom od podcasta pričao o katastrofama. Dobro. Pitam za taštu. Kako se sprečava strah od zemljotresa? Pošto žena ima spakovanu, majke mi, rođeni ljudi, dobro, možda ne gleda, ona ima spakovanu torbu na vratima, od kad je bilo ovo u Turskoj, ima spakovanu torbu na vratima, ima čizme i kupaći kostim. Kako je ona povezala čizme i kupaći kostim, ja ne znam, vjerojatno očekuje. Ne smem da je pita, brate, pa evo, znaš, tero sam moju ženu da je pita, ali, pa smejali smo se, šta da, znaš, mi smo to odmah... Kako ti kaže? Ne, ona ima čizme i kupaći kostim, znači ona je spremna i za zimske uslove, ali spremna je da bude na Adi. Da, ali ako ću ne. To mogu da se kupam. Ja ne znam, nisi ti toliko matur da sećaš onog zemljotresa u Bukureštu. Mi smo tad izleteli svi iz Gajbi bili i ja sam tad zapamtio da treba da se stane ispod ragastola, ispod stola i da se ne ide liftom. To sam zapamtio, to je 74. ja mislim godine bilo. Da, sećam se. A moj najbolji ortak Charlie, on je ceo Herceg Novi izleteo napolje kad je bio zemljotres, pošto su on drako magarac, zemljotres, svi napolje, bio neki onako lajte. Tako da imali su, znam ja, ljude koji se plaše. Šta je plaše to? Se, mislim, stvore se neke uverenja koja nisu baš racionalna i onda su neko vezane uz snažne emocije i teško se izbjegavaju. Jeste. Ali to prosto mora osoba da se suoči sa tim svojim uverenjima. Dobro, ali ti kad imaš, ti kad imaš toliko žrtva... Dobro, ali koje su koje, ajde sad, kad smo išli na neke to, da kažemo da ona ima nešto što mi zovemo kognitivne distorzije, to znači kao iskrivljeno razmišljen, iskrivljen način, iskrivljeno povezuje stvari. Što znači šta? Da se precenjuju šanse da se desi stvarno zemljotres i koje bi bile posledice toga i samim tim da se na neki način ponašanje celo usklađuje sa tim iskrivljenim zaključcima. Aha. Znači, poenta je suočavanja s tim kolike su šanse da će doći zemljotres. Pa ne znam, ja stvarno mislim da sam, pazi ti što... Ali kolike su ikada šanse da će ovo biti... Pa ovde ti je Kopaonik trusno područje, to sam pričao sa jednim profesorom koji mi je rekao da je pitanje sekunda kada će Yellowstone da padne ova jedna ploča, da ode cela Kalifornija u Pacifik. Da. Ja sam bio u zonu, profesore, jeste vi sigurni? On je rekao, ma dobro, mi kod nas se to meri u hiljadama godina. Godin. Ja sam se ukapirao da čovjek nije i rekao mi je da je Kopaonik trusno područje. Ja se sećam da su zgrade na Banjici, gde sam se ja preselio iz centra grada, kao klinac, imale sertifikat da su otporne na 11 stepeni Richterove skale, oni selo soliteri u stvari. Da, one 70-ih, to je 80-ih godina građana i onda se vodilo računa o tome. Sad ovo što grade ovo po Vračaru, to bi bio opeglo zemljotres do 3 stepena. Znaš, i onda postoji možda racionalan strah od tih ljudi. Otkud znam, ne znam. Stoji i da ti kažem nešto, i u mom okruženju mnogi ljudi su mi rekli da se plaše zemljotresa u poslednje vreme. Ozbiljno ti kažem. A ja sam pitala onda zašto, jer stvarno nisam znala. Kaže, pa jesi ti čitala novine, znaš ti da se najavljuju zemljotresi kod nas?
Da, ne, dobro, ovde nas je ono i vremenska prognoza. Znam, ali piti ta, zato te pitam, piti ta što možda i ona pročitala nešto u tom fazonu, razumeš? Pa očekuje žena. Videla je u zadruzi, brate. Pa jeste, ali ne znam, pa eto, okej. Eto kako se širi moralna panika. Pa to ti je ono, ja. Pa to ti je. Što bi rekla moja ćerka, pošto ovaj, ne znam, znaš, a to je tipičan primer, naš 58. godište iz centra grada, kako je ono se ocelilo u brat Ćirković, ona je poprimila taj neki prigradski mentalitet. Majke mi rođeni, sad ono kao ona koja je stajala s nama na terasi i gledala bombardovanje Pančeva preko puta Radio Beograda, došla je do toga da drži torbu u predsoblju, da se plaši zemljotresa. I sad kad bi je rekao, a seća se žene koja je rekla za vreme bombardovanja, koja je išla u podrum zgrade gde smo igrali karte svako veče, mi kao, što ideš u podrum? Ona kaže, zbog dece. A njena deca s nama igraju karte. Eto, znaš koliko se ljudi pogube nekad u tim svojim strahovima i precenjivanjima, ali dobro, Bože moj, to da ne mislim. Pa dobro, mislim, jedan deo toga jeste realan strah, s obzirom da se ovo relativno skoro desilo, ova katastrofa, s druge strane, ovaj, prosto, eto, mogla bi da proba neki praktičan savjet, to da, eto, proba da... Možda je to opravdanje... Da skine jednu stvar, da pa drugu stvar iz kofera, pa treću, pa polako, da trpi malo, sve malo, malo više. Možda je to signal njemu frajeru, kao to kupaći kostim, pa kao mogli bi na more i te fore. Ne, baš ona, u stvari, šta vama poručuje, razumeš, možda doći negde da je vodite na put zajedno. Vi nju ignor, možda kad idete na letovanje, zimovanje. Otkud su mi deca porasli, jer i decu ne vodim na letovanje, tako da ono mi kučete, tako da ono... Ja mislim da ona vama nešto drugo poručuje. Dobro, to kad, nemoj ti da govoriš to, onda će posle to da uvati zdravo za gotovo, to, znaš, kad ti daš to akademsku ozbiljnost, onda će biti ništa. Ma jeste. Doktorka, brate, moram na more s vama da ona da vam kuvam. Da vam kuvam i da sedim. Ovaj, hvala vam puno, ljudi. Ovaj, nadam se da vam je bilo okej. Okay. Hvala tebi. Hvala tebi. Ne, ono kao... Ovo je pravi prosto, podcast. Pa ne, pa to ti kažem, ja sam ono, želeo da vam dam podršku, da slušate ljudi 2,5 psihologa. Psihijatra, brate. Ne znam, znaš da ja mešam, to ti ono, ko naš ono, je li Irak ili Iran? Pa, tako ja, meni psiholog i psihijatar isto. Ma naravno. Ali isto, nije. Ne, nije, nego ja sam to rekla u jednoj od ovih epizoda, to je kao kriminolog i kriminalist. Da. Imaš kriminologiju i kriminalistiku. Da. A jel znamo razliku? Niko od nas ne zna. Prema tome, ko... Važno je ljudi da vi znate. Pustiti nas, ono, kao mi, ja i ne moram da znam, tako da ono, ješ, ti si meni stvarno, ovaj, kako ti kažem, ono, super, majke mi, evo, to ti je to, mladi ljudi. Znaš, kad nemaš gde da se čarđuješ i kad ti se iscuri baterija, ti se napuniš na mladim ljudima. Ne, ozbiljno ti kažem, i to je to. Pazi, koliko god klinci mrzeli matorce, ono, pričamo o ageizmu, tako i mi malo pocenjamo klince. Naprotiv, a u stvari, mi se trudimo, pa nemoj, Dule, ti baš ja se trudim, pozitiva. Ja kad ti kažem si mi, otvoren vrlo. Ja kad kažem mi, ja ne mislim mislim ljudski, ono, ljudska vrsta je zla prema deci. U principu, razumeš ono, a samim tim što, znaš kako ti ja to gledam, politička situacija. Dođe neka stranka gde je on lider i dođe neka stranka gde sam ja lider. Ja njega pljujem. Pa da li sam ja normalan? On je budućnost. Tako je. On će da živi još 30 godina i ja neću sigurno. Tako. Možda hoću ono kod Disney, ako me budete negde preparirali i stavili kao u institut da pokazujete, vidite, ovaj dečko sasvim normalan. Ovaj, ali budućnost je na mladima i treba im prepustiti neke stvari, treba im prepustiti odgovornost, treba dati svom detetu da vozi kola, jebate, a ne kao ja sad najpametnije na jedva čekam da mi deca dobiju dozvolu da sedim nazad i da se igram s kučetom na zadnjem sedištu, da ne moram ja da nišanim svaku krivinu. I ja zbog toga volim mlade, ja volim mlade bendove, ja ne volim ovo kad Guns N' Roses krene na turneju, narokam svim i svačim, pa onda ja stalno imam dilemu šta oni uzimaju, brate, da im je tako dobro. Znaš, a mene sve boli. Tako pa da dok prosto, su na stage. Misliš, a? Pa da, a šta im daju? Šta uzimaju? Reci mi, dobro, recite mi. Da, da znamo, možda bismo bili lekari na turneji Guns N' Roses. Da, sad, reći ćete mi kad isključim mikrofon. Kad isključim. Ne, ali samo jedna stvar koja verovatno interesuje ljudi, jel postoji rešenje za probleme? Kratkoročno, to kratkoročno nešto, ona, progutaš i kao dojajeti. Ne. Ne, a? Ne. Da. Kao ni zašto u životu. Pa naravno, pa to je, pa dobro, verujem. Sada si rekla da ima, mislim da bi napravili stampedo kao apotekama, tako da ono, naš, tako da ne želim. Ne, stampedo. Da. Mihajlo Ilić, Institut za mentalne bolesti, je li tako? Mentalno zdravlje. Mentalno zdravlje, znati. Da. Jednog dana ćeš ti biti direktor klinike, kad ja dođem tamo, pa me ono, ali nađi mi neku ekstra large košulju. Ovaj, jer postoji još uvijek mesta kao iz Leta na kukajućem gnezdu? Jer postoji još uvijek ludnice tog tipa? Ne. Ne. Nema više kovin. Ima kovin, ali nema više da izgleda tako i nema više... Ne izgleda tako, ne. De.
Ne, ozbiljno, jer ne postoji više, to je ranije bilo. Ranije bio to ili je to, ili sam ja nešto pomešao. Pazi, postoje ozbiljne psihijatrijske bolnice u kojima se ljudi, recimo, leče duži vremenski period, razumeš? Dobro. Im je potrebno, kao što je potrebno ljudima koji, recimo, boluju demenciji ili starački domovi ili oni koji su hendikepirani, razumeš, ili bolesti od raznih hroničnih bolesti. Znaš, pa im je potreban duži vremenski period ili nemaju porodicu. Ali nema... Ajde ti nađi čoveka, recimo, koji je, ima ozbiljan psihičke smetnje, ne može da brine o sebi, šta će ti s njim da radiš? Znam da to je najveća opasnost. Ne, ali... Setio sam se dokumentarca, to je Guberevac bio, je li tako bilo? To je ranije bilo. Znači, to je konačno... Ne, to je meni bilo užasno nehumano, to hoću da ti kažem. To mi je bilo ono... Ludilo, brate, ono, naš, ne daj Bože, nikome. Stvarno je bilo katastrofa, nadam se da se to ono upristojilo, toga nema više. Upravo to, i hoćemo da pravimo te kuće na pola puta i da malo, znaš, onako, da kažem, deinstitucionalizujemo, u smislu da pravimo centre za mentalno zdravlje, da ljudi dolaze. Tako da sve to, humanije je mnogo pristup nego što ljudi to gledaju na filmovima, razumeš? A možeš da nađete volontere koji će vama da pomažu? Da li postoji neko ko može da volonterski radi taj empatičan deo posla koji vi radite, ono krovni, što ja kažem krovni posao, ono je ozbiljan, a neko dole koji prima prve udarce te kao... Da, ne znam, neka žena dođe, plače, pa kao, znaš, nekako je lakše da je ja zagrlim, pa onda je pošaljem kod tebe, kao ti odeš pa je napišu. Pa pazim, mi radimo ekipno, da se razumemo, i nije velika razlika. Malo vas je, to hoću da ti kažem. Pazi, ali ne, nije, to što si ti rekao psiholog, psihijatar, mi zajedno svi radimo, znači u Institutu za mentalno zdravlje, znači ne bolest, nego mentalno zdravlje, radi i psihijatar, i psiholog, i socijalni radnik, i defektolog. Razumeš me? Mi smo svih ekipa. Da. Mi zajedno pomažemo ljudima. Znači, tu nema sad razlike među nama, razumeš? Da, dobro, ali... Znamo što smo mi lekari, pa eto, možemo da postavimo te dijagnoze, dajmo lekove, ali genijalno je upravo smišljeno. Recimo, ja sam gledala u Hrvatskoj, pošto s njima sarađujem baš oko bolesti zavisnosti, oni imaju sociologa, imaju filozofa koji radi s njima u bolnici za bolesti zavisnosti. Znaš, to prosto su različite pomažuće profesije. Ne, dobro. To je potpuno okej pristup, to je pravi pristup, a ne samo lekar. Bora Todorović, Ćela, moj drugar, koji je bio ono, heroinski ovisnik, on je sada direktor centra za lečenje od zavisnosti u Malmeu. On je kao volonter prošao, zato sad pokušavam se, on je kao volonter, on nema medicinsku diplomu, on je direktor, načelnik tog centra i on prima alkose i narkomane na lečenje. I oni imaju kao neku čak instituciju vikend lečenja, ono, kao, znaš, da ih hospitalizuju kada je najveće zezanje, oni se sami sklone tu, ono, kako ti kažem, sami sebi lupaju kontrolu i zabranu. Ti u stvari misliš na mentora, na, recimo, lečenog pacijenta koji pomaže. Pa to, zavisnosti, mislim, ona uobičajena pojava. Ne, ja poznajem, uključujući sebe, mnoge ljude, koji, znaš kako ti je to, ja imam iskustvo sa svim živim, mi smo ta alava generacija, znaš, i ono, sad ulazim već u godine kad sam, nisam toliko potreban svoje deci, ali bi volao da učinim još nekom dobro. I sad kad bi neko pitao da li je dobro cirkati, duvati, heroin, kokain, sve sam ja to probao. I znam tačno da gradiram i ne krijem to, baš me briga, ono, da li će neko da mi zameri ili ne. I ja tačno znam šta pomaže u kom trenutku, a šta odmaže. U svakom slučaju odmaže, ne pomaže, ali daje privid. Znaš, a nekad je lepo kupiti 5 minuta sreće da bi ti možda tu tih 5 minuta iskoristio da ti bude lakše u životu. Znaš, ono, kao napiješ se od muke, pa ti idući dan bude lakše, ali ne nastaviš s time, nego si tu završio taj ciklus. Znaš, i onda bi ja uključio sve ljude da se pomognemo i da budemo jedna lepa hippie komuna jednog dana ovde. Majke, mada je Srbija ono kao ludo, ne verujem da je to pogodno tlo, jer mi smo pre svega zli ljudi. Nismo. Jesmo, brate, majke. Pa nije, ne mislim, nas 5-6 iljada ovde što cirkulišemo, nego ono kao u principu mi smo ono zavidni. Razumeš, ta zavist će nas koštati, drugo smo korumpirani, ono, znaš, nekako, nešto nije u redu. Ali ja volim što mi pokazujemo sve emocije, to je zdravo. Sami si ovi koji svi mi, znaš, onako lažno ljubaznost, pa tako su polite, pa tako, znaš. Misliš kao ova kasirka kod mene ispod gajbe. Su zveri jedni prema drugima, odlični smo mi. Ne, mi smo još dobri kakvi smo. Ne, zato što smo autentični, ja volim što smo mi takvi kakvi jesmo. Imam jednu priču za vas. Znate, ja sam pričao u svom podcastu, ali evo ponovit ću vama. Znate da u Parizu trenutno postoji trend da klinci zovu hakere, da im poskidaju sa društvenih mreža profile, Twitter, TikTok, ili tako, ono, Facebook, Instagram,
on im skine to, onda oni odu na onaj most ljubavi koji je bio sa onim katancima i roknu telefon u reku. U okviru toga, kad se prijave na taj program, postoji psiholog i postoji, ne, oni su prepoznali da je najveći poremećaj anksioznost i ne mogu tačno se setim koja je druga, ali postoji i psiholog koji je uključen u tu rehab foru i kaže da se skinu posle mesec dana, vraćaju se socijalnom životu, izlaze po kafićima koji nemaju mobilne telefone, ako im treba da pošalju mail, oni to rade sa šljake ili iz... Počeli su ponovo da se otvaraju ovi coffee shopovi gde imaš internet kafe i eto, ljudi su sami sebe rešili da izlače. Ajde, pošalj mi te link, baš mi je... Hoću, evo, imam, ne znam, da. negde sam pročito. Eto, nešto je od mene video naučiti. Fenomenalno. A ne samo da... Ne samo ti si lud, nego eto, ja imam da, nešto. Da, da, mi to naročito. Mihajlo tako, a pogotovo da. Mihajlo. Mihajlo je sve vreme to govorio. Ne, šalim se, naravno, nego kažem ti, eto, razmena iskustva. Meni bi bilo divno da je to istina, pre svega. Naš, ma to kao, znaš, sad ti ono, u ovo vreme kada je istina, ni tamo, ni ovamo, nikom više ne veruješ, znaš, kako ti kažem, vrlo je čudno, naročito, ne u vašem poslu, na primjer mediji, znaš, kako ljudi da se izbore, jebate, prođeš pored trafike i vidiš one naslove, to je kao da neko puca mitraljezom u tebe i sad ti treba žešće da budeš cool da bi ti mogao da podneseš taj dnevni, evo malo pre smo pričali o tim katastrofama, brate, nama je vremenska prognoza nenormalna. Razumeš, nama dođe ujutru, gledaš jutarnji program, oni kažu, danas će biti nenormalan dan, bit će 15 stepeni, duvaće vetar 1 metar u sekundu. Šta je tu nenormalno? Znaš, mi smo sve postali, svi smo postali, ne znam, ono, kao taj fazon, da non stop neka drama, non stop nešto, i kako se izboriti s time, ja ne znam. Ali vi ćete znati, bar će za vas biti šljak i uvijek. Jo, hvala. Znaš li ti koliko si nama dao ideje za teme, a? Pa dobro. Šta da vam kažem? Vi ste meni pomogli. Majke mi, ono, kad bi ja mogao da pričam sa dva takva psihijatra u životu, a da nađem ono forum, bili su mi gosti, nisam ja bio na terapiji. A da posto godiš kući slobodan. Pa da, odem ja kao da. Znaš, ono, ja sam dobio diagnozu da sam super i meni je lepo. Tako da, super, to je pravda. Ne, ali eto, kažem vam, vi radite vaš podcast, želim vam da budete što dugovečniji. Video sam jednu divnu stvar, vaš kolega je istupio i rekao da ne želite da uzimate novac od farmaceutskih kompanija. Bravo, legende, tako da kao što ni ja ne želim da uzimam novac ni od koga ko zarađuje na nečemu što se meni ne sviđa. I stvarno vam želim puno sreće, ali vidiš koliko nije teško biti opušten. Fin. Ne moraš, ne ozbiljno, ne odgovaraš za ocenu. Znaš, kao, ako te neko nauči životu i poslu, to je olje. Neozbiljno, znaš, nalazite, to ti je kao Tarzan, uzimaj od svakog po nešto. Kad vidiš nekog taksista na ulici da čačka čačkalicu, razmisli zašto on to radi. Možda mu je dobro, znaš, kao golica mu nebice. Nešto tu postoji, neko zadovoljstvo u svemu postoji. Mihajlo Ilić, Olivera Vuković, Dule Dejković, Uroš Bogdanović, ovo je bilo izdanje podcasta Treći svet, čujemo se sledeće subote. Hvala vam.